Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate emisiju intervju u produkciji Balkan Info, moje ime je Đorđe Kišić. Naš današnji gost je dr. Staniša Stojiljković, bivši, odnosno penzionisani profesor Tehnološkog fakulteta u Leskovcu, Univerziteta u Nišu. Gospodine Staniša, hvala vam što ste naš gost. Zahvaljujem na pozivu, Đorđe. Hajde da počnemo od ovih trenutno aktuelnih dešavanja. Ko je zapravo kriv za ovaj sukob u Ukrajini, da li ima šanse da on preraste u svetski sukob? Ja nisam stručnjak, ali ja sa aspekta energije, pošto sam profesor termodinamike, držao sam neke predmete, sagledavajući ekonomske promjene koje su nastale u zadnjih nekoliko godina i sam rat, da rat nije samo uzrok ovih velikih energetskih promjena, globalnih promjena u svetu i energiji sirovina i kozmetike, farmaceutike, to ipak ukazuje da je ipak svetska ekonomska kriza je u nekoj završnoj fazi i traži izlazak iz toga. Ja bih pre time, pošto nisam poznavala tih geostrateških, naravno, pratim u onoj meri prosečnoj, naravno, Ukrajina je prebogata sirovinama, dosta sam mi pominjao da su neki instituti koji se bave nekim biohemijskim istraživanjima bili zastupljeni, ja sam tada govorio o Gruziji, Ukrajini, nešto je sigurno doprinelo ne ono što se priča i jedna i druga strana, naravno u ovom svetu kao što je bilo kod nas bombardovanje dosta i vreme politike koje se vodi, uglavnom je vreme marketinga, medija. Ishodno tome, ovo što se dešava, to su očigledno posljedice nekih krize u svetu, globalnih kriza bih rekao, ekonomskih, strateških, sirovina. Sad je transport 3 do 4 puta skuplji. Tako, sirovine su poskupele neke po 200-300%. Mi to vidimo po potrošačkoj korpi. I ja bih pre svega tu krizu sveo taj sukob koji ima šanse. Zašto? Pa naravno, on će kulminirati dok se ne zadovolje ekonomske potrebe onih koji su izazvali rat. Prodaje oružja je veoma bitna, je li tako? Sigurno da je i Nemačka imala neka obećanja prema Americi, koja možda nije ispunila i morat će da plati to. A na osnovu ovog prvog dela vašeg odgovora, da li možemo izvesti neki zaključak o nekim konkretnim dešavanjima na tom polju? Odnosno, da li stvarno možemo očekivati da se oni neće zasititi dok sukob se ne proširi na sva krizna područja na ovom svetu? Ili mislite da će se ta situacija, ta sirovinska kriza izbalansirati uskoro kada se samo taj sukob završi? Pa očigledno je da Rusija po veoma povoljnim cenama prodaje sirovine istoku, a istok možda vraća Americi, Amerika i Evropi. Znači, neće biti problem snabdevanja, problem će biti cene što se tiče energenata. Samo će taj inercioni put trajati neko vreme, dok se ova kriza, bojim se da ovo ne bude afganistanska kriza, duga kriza, jer ona iscrpljuje Evropu, iscrpljuje sve nas, tako, na indirektan način, ali sigurno ako veći deo nemačkih firmi, strateških firmi se seli za Ameriku, to ukazuje za nešto što će biti ozbiljnije za Nemačku i neke zemlje Evrope. Mi smo navikli i sada je šansa u svim kriznim situacijama da vidimo šta mi na ovom podneblju možemo raditi, možemo proizvoditi, što se ne isplati iz Kine sada da se transportuje. I u pogledu na oružanje, naravno, zašto da ne? Mi imamo izuzetne fabrike, pazite, kod nas, koje se bave ili su se bavile elementima naoružanja kao i svaka druga zemlja. I u tom smislu treba sada možda koristiti stručnjake iz odgovarajućih sfera da bi jačali u ekonomskom smislu. Zašto? Da koristimo te razlike u ceni. Da mi povratimo neke proizvode, neke tehnologije, neke koje smo imali ranije, mislim da to postoji šansa. Mi dosta gubimo vremena u interpretacijama.
u priči, a manje u radu. Znači, ako je sada neka sirovina skupa, imam divnih prijatelja, da vam kažem, mi u oblasti rudarstva, koji su bili direktori instituta, ako mi sad sirovinu neku iz nekog rudnika treba da šaljemo za Kinu, to se ne isplati. Zato što ovde nije dozvoljena, na primjer, cijanidna prerada zlata. Onda će to biti problem, dajmo necijanidne postupke prerade zlata ovde da razvijamo. I ponuditi Kinezima. Ili ima, da ne govorim, Niška divna firma, da ne pominjem firmu koja se bavi veoma suptilnim tehnologijama, vojnim tehnologijama. To su bili ranije sočeva za noćnog smatranja, ali tako? Studenta koji radi na tim poslovima, postoje šanse. Znači, mi u ovom, umjesto da sagledavamo šta se to u svetu dešava, da nama pogoduje da mi razvijamo nešto. U pogledu sirovina, razvoja, transformacija, mi stalno interesujemo, tu mi ne možemo mnogo da utičemo. Da, ovo je već igra više zapada, ako je on u krizi, on će nama tražiti sankcije, to su ok, to je politika. U politici je sve dozvoljeno. Ali ko brani da mi unutar naših sobstvenih resursa rehabilitujemo ili favorizujemo ono što će biti popularno, a to treba opet neka geostrategija razvoja da nama ukaže šta mi iz oblasti struke treba da radimo, da razvijemo, jer očigledno za 10 godina to će biti verovatno popularno, ekonomski isplatljivo, da bismo ekonomski status nacije pojačali. I zato sam ja sve ovo što radim u okviru programa nekog detoksikacije, čišćenja, nazvao filozofijom načina življenja balkanoterapija. Ali evo, zaključili smo, ovaj sad zaključak koji ste izveli, samo jedan od potencijalnih zaključaka koji imamo na osnovu geopolitičke situacije trenutno u svetu. A možemo li još nešto zaključiti iz samog odnosa iz samog odnosa tih sukobljenih strana? Evo, na primjer, Zelenski obećava da će izbaciti rusku vojsku iz Ukrajine do kraja godine. Da šta možemo možda zaključiti? Možda će vojsku izbaciti, ali neće naoružanje ruske izbaciti. Rakete su tu je već toliko naraslo marketinški s jedne i druga strana, samo Rusija mnogo manje koristi taj, nije razvijela, ona je očigledno, ako je ona razvijela strateško naoružanje nanomaterijale, izolacine materijale. Treba pomenuti da je Indija sada poslala jedan satelit, što nijedna zemlja nije odradila. Do odgovarajuće planete i tako dalje. Znači, nauka ide progresivno. Nanotehnologije se nevjerovatno razvijaju i izolaci nanomaterijali. Znači, ako ja raketu treba da pustim u prostor gde je trenje visoko, gde je vazduh, ili ako satelit uđe u zemljenu atmosferu, on sa gori, znamo, zvezde, red, patice smo gledali i oduševljavali se. Sad smo napravili tako divne nanomaterijale, koji su fantastični izolacijni materijali, upravo za vojne svrhe, mogu da budu i za civilne svrhe. I mislim da tu je sad igra. Teško je, ako je narod Ukrajine tako odgajan poslednjih, kao što na neku filozofiju. Pa mi smo kao studenti imitirali istočnu Nemačku, kad smo bili na radnoj akciji Amerikance. Menjali marke 1.4, 1.5 na crno i svi su nam govorili doći ba maca na vrcanca, ni mi nismo verovali. Da smo ipak mi potkrepljeni kapitalom u ono Titovo vreme kad je Amerika finansirala da bi ravnotežila Rusiju. Mi smo bili neki eksperimentalna zemlja. Stari se ponose time da li je, na globalnom sad kad se saznaje, to je ta. I sad u toj igri, teško je proceniti, Zelenski je dobro, mi kažemo glumac i tako dalje, radi po nekim smernicama, šteta je što ipak jedan narod isti, pogotovo ako iste vere, gine i sa jedne i sa druge strane zbog tog koncepta ideologije, nacizma, i tu naravno da obaveštene službe moraju da odrade posao, one koje su razvijale strategiju, i mislim da su one glavne koje vode ne samo, pazite, mi smo ranije imali obaveštene službe, da li sam ja psovao Tita ili neko, pre to nema veze. Mene interesuje kad ste vi naučnik od mene na specijalizaciji, da ja vas vrbujem trajno za rad. Ja sam Zorgija svojevremeno čitao kao student više se informativno, i meni je drago da mi razvijamo struku u tom delu. Nisam stručnjak, samo ocenim jedno. Jedno je naoružanje, pitanje, to je odnos sada očigledno NATO, Amerike i Rusije, iscrpljivanje jedne i druge strane, odnosno dokazivanje.
Da li će mu krenuti leđa zapad? Da li će neće njemu leđa, nema šta leđa, kad se oni dogovore, Rusi i Amerikanci, oni će, mislim, ne oni, kada, ajde, mi govorimo neka takozvana duboka država i tako dalje, kad se interesi tih koji su ipak u tom scenariju, ukupnom scenariju ratnih sukoba s jedne i s druge strane, kad dođu do neke ravnoteže, onda će se oni nagoditi, odnosno mogu da će nagovoriti Zelenskog, kao što ovo radi, da potpiše odgovarajuću deklaraciju o pomirenju i tako dalje, o prestanku ratnih sukoba. Ovo što se dešava, mislim, nije dobro globalno, ali s druge strane, ono što je trebalo da se desi i što se događa u zadnjih 30 godina, je tako, bombardovanje Jugoslavije, pitanje šta je Milošević obećao, šta nije ispunio, zašto je to, mi ne znamo, mi imamo propagandu, naravno, Arapsko proleće, ko je finansirao, ko je pravio, je li tako, odgovariće lidere Arapskog proleća. Svuda postavljamo isto pitanje. Prema tome, vidite, mi dosađujemo publici. Ja tu govorim, dajmo da jačamo sobstvene resurse. Pa kako je Singapur? Pa Amerika je kapital uđe, on odjedare postane najjača IT kompanija. Tu najmanje ulaganje. Pametne ljudi tu. Ali mi imamo resurse, mi imamo prehrambene, vojne resurse, potencijalne, materijale. Pa ja sad mu kažem, mi kamen da prerađujemo, samo kamenolome da imamo, ja mislim da bi pare zarađivali. Ali transport brodski je 4 puta jeftiniji, odnosno rečni, od drumskog. Znači, potrebno je, Kinezi će verovatno u perspektivi, ako nastave sa svojom strategijom, Vardar spojiti sa Dunavom. Što je sasvim logično, to je pre Prvog svetskog rata, nije onaj naš ministar, to je kad su oni celu Kinu, obalu Kine, pretvorili u neverovatne luke. Rečni transport će uvek biti jeftiniji od drumskog ili avionskog. I ako to bude, onda ćemo izvoditi kamen. Ja samo govorim jednu sitnicu, kamen. A poljoprivredu, pazite, hranu koja će biti sve skuplja, ne mora to biti samo čista organska hrana. Danas smo imali neka predavanja o nematerijalnim resursima u Srbiji i tako dalje, srednjevekovnoj našoj medicini i ostalo. Mi ne umemo da napravimo zajedno strategiju šta je to prioritetno za našu zemlju. Dok nemamo to, mi ćemo uvek ovako pričati o uticaju drugih i bit ćemo na talasima uticaja velikih. Kako talasi velikih idu, tako ćemo se mi kretati, što s jedne strane nestaju nacije u svakom ratu, jer tako biološki nestaju, s druge strane ruši se, tako, svi objekti, Leskovac je bombardovan. Sva industrija Leskovca je iseljena, vazi. I to posle od saveznika. I no, to treba pamtiti, vidjeti. Ne treba se sve, treba sebe razvijati. Ali mi stalno pričamo, ali mislim, žalosno je što smo imali izuzetne pojedince koji nisu bili u funkciji razvoja strategije države, nego stavljeni po strane oni koji su poslušni, oni su bili tako i u institutima. I ova takozvana Bolonjska deklaracija učinila svoje da mi nju pogrešno interpretiramo i da stvaramo neke papire, stil istu, a da s druge strane ne napreduje zemlja. Pa to je paradoks. Kako vi toliko naučnih radova imate, a ne razvijate svoju zemlju? To znači nema sinhronizacije između ministarstva, interesa države i nauke, nego je jednostavno nauka prepuštena sama sebi da se snalazimo, da napredujemo shodno onim što je država propisala, a ne u funkciji razvoja države. I šteta je za mlade ljude, što jedan moj divan profesor, prijatelj moj, odavno naglasio, kaže, mi od pametne dece pravimo manje pametnu decu, da ne koristimo je pogrešan izraz. Zato što vas, imamo čoporativnu nauku, ja sam glavni, vi morate da me slušate, ja vašu inventivnost ne cenim, vi morate da me slušate, mirujete i onda ja vas za 10 godina ubijam, vašu inventivnost kad treba najviše da stvarate između 25. 35. 40. godine, vi ste poslušni i vi ste na nekim marginama i zato opet plediram da mi moramo razvijati racionalni pragmatizam uvodeći eksergiju kao pojam ekonomije, isplativosti, da vidim od onog što čime raspolažem, koliko mogu dobiti koristan, mi govorimo u tehnici rad, koristan kapital, kako ćemo, interes neki, ne mora biti kapital. Sistem obrazovanja mora da se menja, to je očigledno da sistem obrazovanja je
kao i mnoge druge stvari, ja sam ranije pričao da nauka toliko brzo ide napred, da nekada zakonska regulativa ne može da je prati. Da li je to farmacija, medicina, tehnologija, IT sektor, obrazovanje? Pa danas deca bolje znaju nego mi. Čekajte, pa oni će lako saznati. Dajmo da vršimo transformaciju, da bi moglo to gubljenje vremena u obrazovanju da bude racionalno u cilju napretka zemlje. Naravno, i ovo sve smo zaključili negde na osnovu tih geopolitičkih dešavanja i pomenuli ste indirektno i nekakvu medijsku propagandu koja nam skreće možda pažnju s nečega. Šta je sa situacijom sa ukrajinskim žitom? Sa problemom gladi. Da li je to sve realno, da li je to propaganda? To nisam u toku. Znam, mogu reći samo jedno što se tiče žitarica. Veoma su značajne. Transport, rat je nastao 24. pitanje, da li su one zaprašivane ili nisu? Od ratnih dejstava, a možemo vršiti zaprašivanje. Sada da vam kažem, zaprašivanje prostora se vrši i u cilju zaštite i u cilju nekih promjena na elektrisanja zbog neke bolje komunikacije i tako dalje. I mislim da to što se tiče hrane, pa čekajte, brodovi stoje. Oni su, nije samo žito. Ja vama zaustavim brodovi i izazivam veštačku krizu. Svojevremeno u Americi su, pa Amerika je prošle godine plaćala 50% više farmerima da unište hranu na licu mesta. Znači, izaziva se kriza, je li tako? Shodno tome, nisam upućen u to, ali mediji su glavni. Ja sam kupio knjigu Šta bi napravio Google, odnosno na hrvatskom je prevedena Što bi napravio Google pre 10 godina u Hrvatskoj, gde u kojoj piše sve što će se događati i u bankarskom sistemu, i informativnom sistemu. Mnogi žurnali, nedeljnici su zadnji put kupili mašine za štampanje. Nema više, gotovo je. Ko će da kupuje novine? Shodno tome, bankarski sistem, sistem komunikacija, avio saobraćaj, je li tako? On mora da se finansira, on je totalno pukao. Pa mora da bude nekog finansira da bi egzistirao. Razumete me? Shodno tome, da, pa mediji su najmoćniji. I moramo mi nove informacije svakodnevno davati da bi bili atraktivni, je li tako? Ako mi zatajemo nedelju dana, mi nećemo imati. I uvažavam ja to, ali ja hoću i ovo što je fundamentalno od čega živimo, da vidim koliko sam potrošio za vodu, koliko sam potrošio za sirovine, koliko sam potrošio za odeću i obuću, koliko za IT sektor, ko je verovao da ćemo više para davati za mobilne telefone, kredite, nego li za centralno grejanje. To niko nije verovao pre 20 godina. Jer će budu skuplji od kola ponekad. Ili mi smo se šalili za trabant, svinje će pojesti, a sad se od polimera plastike prave, mnogi delovi, zamena. I sve što kupujemo za domaćinstvo, tako, to je za jednokratnu upotrebu, servisi ništa ne postoje, ne isplati se servisirati. Da, ovo treba reći, da to što je toliko naraslo u sferama tehnologija i u sferama interesa velikih, dovelo je do ove nove svetske krize koja je eskalirala prvo ovim promenama koje su bile zadnje 3 godine, pa su one sanirane, je li tako, medijski, ovim ratnim sukobima. Sad je pitanje šta će dalje biti. To mi, kao mala zemlja, na to mislim da ne možemo uticati. Ali treba gledati šta mi možemo sad raditi da bi održali kontinuitet. Jer postoje sfere kojima možemo raditi, energetske sfere, voda, zatim materijali, možemo raditi i razvijati. Evo sad skoro me zvao jedan prijatelj iz Sarajeva, imaju 8000 tona nekih sirovina praha. Mi radimo pelet, pelet je bio od 100, sad je 380 eura. Kako pelet toliko skup? Pa skupa je struja. Pa dobro, a ko grane je skuplja iz sa planinskih vrhova i tako dalje, lišće? Pa to mogu u srednjoj školi deca da skupljaju kao što smo imali radne akcije. Mi umjesto time da se bavimo, mi sad o globalizaciji, izvinite, nisam u toj meri spreman, niti sam edukovan za geopolitiku, ja energetski posmatram da ta cena energije, govorio sam još pre 30 godina, kad smo bili studenti u Poljsku, istočnu Nemačku, mi nismo smeli na struju da kuvamo kafu, samo na plin. A mi struju trošili nenormalno. E, druga je stvar što mi energetski sistem nismo održavali dobro, termoenergetski sistem. Ali ajde da popričamo i o energetici malo, ali vezano za geopolitiku, videli smo one masovne tuče, recimo u Londonu oko goriva, kada je bila kriza. Sada vidimo
strašna predviđanja, strašne energetske krize, vidimo restrikcije po Evropskoj uniji, pad životnog standarda. Da li je to, kao što ste rekli, veštački i besmisleno, ono kupanje jednom nedeljno što uvode vamo tamo? I šte, mediji rade jedno, narod priča drugo. To što je bar parcijalno, pazite, nemam uvida u širi dijapazon. Da, pa bila je kriza i 74. kad sam ja upisao fakultet. Tad su bile toplotne pumpe popularne. Nemci su radili verme pumpe i tako dalje. Pa da, mi ćemo morati da izazovemo krizu, a da sklonimo privremeno energetske resurse. I lako ćemo ih povući kada postignemo cenu. Biće svega, samo će cene biti drugačije. Videli smo na berzama jako, jako velika pomeranja, recimo, najveće od korone pa sada do rata su bili najveći skokovi i padovi cene sirove nafte. Evo, meni je Kristijan, prijatelj, dolazio kod mene odavno, otac mu je nemački pokojni fudbaler, mama je sa našeg Podneblja, bio mi je u kući, on je poznati broker, na berzama radi. Kako bre, za to se kaže, neko zatvori ključ. I berze se diriguju. To se izaziva. Znači, onaj koji ima veliki uticaj svojim stečenim kapitalom, udruživanjem, vekovnim udruživanjem, mi to nekim imenima nazivamo i tako dalje, ti uticaji su prisutni. Ali nekada ti uticaji ne mogu u velikoj meri na ove obične naše aktivnosti da utiču. Oni globalno utiču. Ali na male, sitne aktivnosti ne mogu. Ko će meni zabraniti da ja radim u okućnici i tako dalje. I ja se zato zalažem da ovu krizu mi prebrodimo na taj način što ćemo razvijati neke sobstvene potencijale ili koje smo zanemarili ili koji se sada isprate da se radi. Mi smo imali malu privredu koja je zatvorena, ali tako? E sad, ako se ne isprati kišobran iz Kine da dođe ovde i da bude 150 dinara ili transport 150 dinara i on 300 dinara, e pitanje je da li se isprati da mi pravimo kišobran za 300 dinara. Razumete mi? Ja slučajno sam naveo kišobran. Nema veze. To je najčešće. Ali ako imamo mi sirovine za građevinsku industriju od Kineza, zašto ne napravimo sirovine? Pa za farmaceutsku, kozmetiku. Mi smo sitni za farmaciju, kozmetiku, to je nula. Ali građevina se razvija. Zašto mi hidroizolacene materijale ne razvijemo? To možemo od otpadnog stiropora praviti i od bitumena. Praviti od nafte, od plastike, otpadne plastike, naftu, naravno tu bi trebalo energetski bilans naći i možemo od onog taloga koji ostaje pri tome, to je deo bitumena, hidroizolacine, građevinske materijale, zašto ne favorizujemo naše dimne potencijale glinastih materijala za termoblokove, to su, znate, blokove za gradnju. U blokovima za gradnju su stavlja thermal storage, phase change materials, imam jednog studenta, bio je doktorant, pa će nastaviti kolega s njim da radi, ali dosta smo radili na skladištenju toplotne energije materijalima sa promenom faze. Da vi plastiku i parafin spojite da se ne topi na 100 stepeni. I kada sunce greje, ono zagreva taj materijal, on ne ispusta tu odmah toplotu, nego posle 10 sati. Slično se radi sa nanočesticama, nanocevima u kompjuterima. Igraju deca igrici ili u mobilnom telefonu i on se ugreje, znate. E, tu se koriste materijali koji skupljuju toplotu da ne mogu odmah odvesti nekim sistemom ventilacije, konvekcije, kondukcije ili zračenja. I onda se to zada. Pa to su novi modeli na kojima treba raditi. I to su fine tehnologije. I tu treba razvijati, ne samo IT sektor, ok. Ali dajmo i materijale koji koristuju. Imam divnog prijatelja koji je genije za elektroniku, elektrotehniku. Savjetnik je vojnih firmi. Radi. Sad je trenutno Železara Smederevo ima nekih problema tu. Tu su ti termički procesi, elektronski procesi, gde inventivnost dolazi do izražaja. Pokvario se bager, neki deo kompjuterski, popravit ćemo to. Ili LED dioda, neki sitni deo se u ovom transformatoru pokvario. Dajte, to postoji. I zapravo umesto inventivnost da favorizujemo, mi stalno globalizamo. U redu je to. Ali to je atraktivno, to je nametnuto medijima da mi volimo to da slušamo. A ne možemo da utičemo. Da možemo, okej, ajdemo, ali... Ali može to da utiče na nas. E pa negativno utiče, mi se sekiramo stalno, se bojimo, biće, dajte, kupite, kako krompir da čuvamo, ajde sad, jedan savjet da krompir. Onaj ko ima vodovodnu šahtu. Vodovodna šahta ne mrzne jedno pola metra. Ne može da zaledi.
i na dnu vodovodne šahte mogu da se stave blokovi nešto i na te blokove da se stavi vreće krompira, one mrežaste, jel tako, u visokoj vlazi i niskoj temperaturi krompir može duže vremena da se održi. To su saveti sitni koji su bitni, a možemo razvijati visoke tehnologije u okviru nekih instituta jer imamo neverovatno dobru opremu za istraživanje, koje može da bude u funkciji razvoja, a ne u funkciji štampanja radova. Jer ministarstvo nama, 2014. nismo imali naučne radove, i ministarstvo iste projekte šlepujemo 10 godina već, nema novih projekata. Dobijamo pare, mri, zadovoljni ministri, zadovoljni. Pa to je larpular, to je više socijala profesorima, ali tako, saradnicima, asistentima. I mlade ljude treba favorizovati, a mi ih ubijamo. Ubijamo. Ono što nam je zaista onako bitno, su dešavanje u Americi od tih globalnih stvari, što zapravo utiče ne samo na nas, nego i na ostatak sveta, kako smo primetili, sve što se dešava u Americi počne da se dešava u zavisnosti od toga, stvari krenu da se dešavaju u svetu. Trump je počeo kampanju povratka u politiku. Da li je moguće da će tamo ponovo izbiti nekakav unutrašnji sukob? Ovi događaji u svetu, što se događa globalno, moguće je da Amerika ide na separaciju, na delove, podele, da bi opstala. Da bi opstala i to štampanje novca što je radila i suviše, kao i svaka civilizacija koja ima uspone i padove. Očigledno da se sad ta civilizacija, da ajdemo reći američka, je u velikoj krizi. I naravno ona je izazivala ratove, naoružanja se prodaje. I cilj je prodati naoružanje, jel tako? Sad će sve zemlje Evropske unije morati da kupuju naoružanje, jel tako? Pa to je bitno. Znači, vojni kompleks jača. Ali instituti koji razviju vojni kompleks i tekako doprinose razvoju civilnog kompleksa. Mi ćemo imati super uređaje posle razvoja vojnog kompleksa. Zar ne ide obrnuto? Ne, najveće pare idu za vojsku, a ono što ostane od vojske rezervno ide za nas. Ne, nego da su neki, recimo, izumi, civilni izumi... Da, ali to je statistika, to je greška. Ja plaćam, ja u vojnim institutima mnogo više para dobio, imam 8 divnih prijatelja, mi smo ranije, ja sam bio organizator prve smotre naučnih radova svih studenta mašinstva bivše Jugoslavije. I kopnena vojska u Zagrebu, ili tako, Zadar, Beograd, Split, svi smo se družili tada. I hoću da kažem da vojno-industrijski kompleks najviše pare daje, u svetu mislim, globalno. Razvoj tehnologije je bitan. I nanomaterijala, elektronike. I to što otvarno i vidimo onda u civilne tehnologije, tako. Zato su nanomaterijali i razvoj, i zato se sada termoelektrane, vidite mi, jesi imali problem sa sumpor, cijanamid, američka firma ranije govorila kako sumpor iz produkata sagorevanja, pa su radili ovlaživanje, tako da sad stavimo kalcijum oksid, veže sumpor, pravi gips sa pepelom, ja malo prostije pričam, tu postoje metode subtilnije, ne kvašenje uglja, mi imamo ugalj koga obogaćujemo, ja sada radim na jednom fenomenu, da mi pepeo vreo ubacujemo u kotao sa trinom. Jer on stvara kontaktnu površinu, a vreo je. I ta aktivacijona energija sagorenja dobilja, kao što Hrvati rade kotlove, trajno žariće, koji ima visok stepen korisnosti, on je skuplji od ovog našeg. Kao što je Alfa Vranj ili Kraljevo ili drugi. Kao što je Cer Čačak radio svoje vremeno, Cini radijatore, Sloba, divan mi, prijatelj mi i tako dalje, što rade norveške radijatore. Pa dajmo taj aspekt da razvijamo. Tu postoje, kako ja u ovoj prostoriji da napravim nešto da mi održava vlažnost, a da ne košta mnogo. Klima suši vazduh, klima ubija ljude. Klima, ali toplotne pumpe, to je već... Pričat ćemo o tome posebno posle, ali da se vratimo u Ameriku. Amerika je očigledno, ona je bila izazov veliki zbog svoje liberalne, globalne politike prikupljanja i dobijanja lakog državljanstva naučnika sveta, je li tako? Šta ako sam ja iz Kine kao naučnik otišao pa radio za Kinu ili iz Rusije? E to je nezgodno. Ako u jednoj zemlji vi imate izuzetno visok priliv naučnika, je li tako? Oni su doprinos, ali sutra nam mogu da budu doslušni, je li tako, da prenose informacije svoje, je li tako, svoje nacije, odakle su potekli. Zato se desilo ono, ako ste gledali Houston, We Have a Problem,
popularno veliko ono zapolo. Ja sam Verlena von Brauna, imao sam divnog prijatelja, i pomenut će ga Milimerovski. Je tu. Da li se dešava to sad? Isto, i, to je mnogo subtilnije, kako, to je mači kašilj što je bilo u odnosu na sad, pazite. Visoke tehnologije, ja sam, bili smo u Kastanaleta Marina, svetski naučni skup o geomedicini. I meni je jedan Kinez, direktor instituta za nanotehnologije, profesor, ja sam neke proizvode sitne radimo, nešto da prodaje. Kaže, kod nas je sve biznis u Americi, sve se plaća. Prema tome, ako se to plaća, obaveštene službe mogu da plate bilo kog naučnika iz Amerike da radi za njih. Razumete me? Ako oni skine. I to je opasnost i očigledno da Amerika ima problema. Velikih finansijskih problema koji moraju da se pokriju nekim kriznim žarištima. Kao što mogućnost postoji da ovde izazove žarište Evropa da bi opravdala svoje nedostatke. Mislim, kao što izazivali, tako dalje. Mi smo tu mali za te i žalosno je što je ovo podneblje gubilo svoje nacije, ljude, tako, u strahotama, ratovima. Mi smo bili ponosni na to, a sad treba izvršiti rehabilitaciju toga. Rehabilitaciju naše istorije u cilju demografskog jačanja, ekonomskog jačanja celog regiona, ne samo Srbije. Balkana celog. Jer je stradao, svi su stradali. Kažu ljudi da bi Trump mogao biti predsjednički kandidat. Koliko je nama bitno da on... Ne, to isto je politika, to nema veze. Ma kako može Trump? Kako može Putin? Nemojmo se time. Mi volimo pojedince. Tu su jaki sistemi. On je možda... Nije bitno ko je u rangu, nižem gradu odlučivanja. Predsjednik je jedna formalna... Drugo je kod nas što smo mi imali i što imamo vladari, jer naš sistem je takav. Vladar je tu i on vlada, na bilo kom da je nivou. Ali to su jaki predsjednički sistemi, jel tako, koji imaju savjetodavne organe, ne može on te tako. Ni Trump, niti pak Putin. Oni moraju praviti ime. Kako carska Rusija, pa mora, kako ogromna zemlja, kako ćete vi koordinirati toliko teritoriju, tolike sirovine? Nema tu demokrat, kakva demokratija? Ne može demokratom, kako demokratija? I shodno tome, shodno podneblju, kapacitetu sirovina, filozofiji naroda, prave se neke, da kažemo, ideologije koje potpomažu napretku ili jačanju odgovarajuće nacije. Sad je pitanje, to znaju ovi koji se bave obaveštenim radom, kontraobaveštenim radom, obaveštenim nije ništa. Oni znaju sve i oni rukovode, mislim. Ja, žalosno je, time se ne bavim. I zato ne bih želeo da dajem te strategije za ono što možda ne mogu biti relevantan na osnovu svog saznanja, opusa, istraživanja i tako. Pa dobro, sve što ste rekli do sad prilično, prilično stoji. Amerika ima jedno od najjačih oružja na svetu, mislim na Hollywood. Hollywood je često predmet kritike. I ono što je veoma zanimljivo, o čemu verujem da biste mi mogli dosta reći, je ovo u poslednje vreme promovisanje ove ishrane insektima, ovim skakavcima i tako. A ja govorio stalno o ishrani Balkana. Insekti su, Kovačević je držao ranije emisiju Karavan, kad sam ja bio klinac i tako dalje, i on stalno, insekti su izuzetni, pazite, ali ja u ono vreme, gde se insekti koriste za reumu i tako dalje. Ali ovo što sada propagiraju, pazite, sad se prave od aminokiselina, prave se proteini. Postoje bakterije, virusi, naučni instituti rade. Kad su oni ovo mogli da odrade, s ovim sistemom što je bio zadnji, kao što jedan naš divni hematolog iz Niša, u Švedskoj je profesor, gove Prelada ga je zove, Prelada, ne prepoznat, Prelada ga zove, ovo je fenomen, nauka je daleko otišla, u svim sferama, onda može da se radi. Ja sam, dosta radim na fermentisanju hrane, probija domaći kvas i tako dalje, postoje bakterije, od kojih pravimo antibiotike. Ako su one mutirane, genetski, pa antibiotik taj nije dobar. Pa onda GMO je genetski modifikan organizam. Aha, pa je on dosta zastupljen u farmaceutskoj tehnologiji, jeste. A, onda daj da vidim koja vrsta hrane podleže tim genetski modifikovanim organizmima. U Pravoslavlju sam pre 15 godina napisao tome, ili 12. I opet, tada sam naglasio da su nanotehnologije toliko otišle u svim sferama da mogu biti uključene u sve ove procese. I ovo što ste naglasili, insekti, proteini, brzo razmnožavanje,
oni koriste insekte za zaštitu, je li tako, bilja, za oprašivanje. Uh-huh. I onda mogu po tim praviti insekte i ishranu insektima, ali ne insekti, posle će biti aminokiseline meso i sada postoje filamenti vlakna da vi pravite, odgovariće i optiku mesa. Ne samo izgled i miris. Kako mislite optiku? Optiku da, da baš bude tekstura mesa. Aha, mislite opti izgled. Izgled, optika, tekstura, reologija se kaže to u strukčnom. Dugo sam u mesnoj tehnologiji, mi možemo mnogo lepe stvari od mesa raditi, molim vas, to je izuzetno. Ja sam govorio zečeve da čuvamo, to malo čuvamo, zatim divljači, zatim nega svih vrsta sisara kod nas je atraktivna i za vegetarijanstvo možemo izuzetno doprinosi imati razvoj svih kultura. Pšenica, helde, mahunarke su dosta dobre i na bazi toga praviti proizvode i resurse. Mi imamo slane grickalice dosta tako i pivo. To je najveći biznis. O tome ćemo pričati posebno. To sam planirao posebno da o tome pričamo, ali ono što je bitno, pogotovo za nas mlade, suplementacija. Vidite, ja trenutno radim na knjizi Analiza vlasi kose. Na bazi minerala vlasi kose se određuje status organizma. To još nije uvršteno u zvaničnu medicinu našeg Balkana i evropskih zemalja, međutim Koreja uveliko radi, mnoge zemlje, Amerika, Engleska, već imaju kao doprinos medicinskoj dijagnostici, pomoćna je. I analiza vlasi kose govori o tkivnom analizi vlasi kose. Na osnovu minerala, odnosa minerala, procenjujemo status organizma. Ali oni su to iskoristili da suplemente prodaju. Da ja vama prodam magnezijum za grčeve u listovima, kardiovaskularni problem, da prodam hrom, pikolinat za dijabet i tako dalje. Pa to je dobar biznis. I zašto da ne? El moralan? Ne. Zašto? Pa Dudinja. Meni je prijao jedan detoks program, čovjek iz Amerike i ja u dvorištu imam dva ova žalosna duda, ona su bila zrela. Jo, dudinje, pa tu u Americi sušeno prodaju. Pa ko dudinje suši kod nas? Niko ih ne gaji, sve smo posekli dudove. Pa dud je, list duda je veoma lekovit. List duda. Pa dudinja. Pa drvo duda je dobro. Pomećemo možda neke materijale koje ćemo za negu nekih mlečnih proizvoda, čuvanja, ambalaže, ambalažne materijale od drveta, tako, od papira i od zdravih. I u tom smislu hoću da kažem da suplementi da kao privremena mera. Ako je organizam na granici narušavanja, ako je više narušen, ne pomažu suplementi, evo kalcijum, govorit ću i o gvožđu, suplement može tiroidu da poremeti, postoji... C vitamin najčešće. C vitamin je interesantan, on favorizuje gvožđe apsorpciju, ali više gvožđe je i tekako opasan sad u organizmu i više ljudi crveni putuju, žuti žutuju, to znamo. Znači ja sam ili pozomali C vitamin razvijam tu tehnologiju, ili pozomalne preparate koji se manje koriste, imaju bolji efekat. I to treba razvijati, a mi smo u latentnom obliku imali to. Neko je žumanac jajeta koristio za nešto, ne samo za torte, slatkiše. U ranijoj fazi razvoja naše civilizacije. Ne mora da bude samo na našem podneblju. Jer su Nemci pili sirovo jaje vojska, kad nije imalo salmonelu. Ali je problem kako sad uništiti salmonelu u živom jajetu. To je problem. Amerika radi sa tečnostima, a Evropa mora sa gasom da radi. Imam divnog prijatelja koji ultrazvukom se bavi u Švajcarskoj, odavde je naš čovek. Pre 10 godina kaže, daj da rešimo taj problem. samo mi je naglasio. I svet progresivno radi na jačanju ekonomskih resursa. I ovih koje ste vi naglasili, prokletih, to je favorizacija veštačkog mesa, veštačkih nekih insekata, mikrobiologije. I divne prirode koju Srbija ima. Pa čekajte, daj ovo da favorizujem naš. Ima još resursa. Pitanje je kad ćemo jeći te insekte. Možda posle 1000 godina. Kada bi samo mi bili, kad ne bi bilo toliko uticaja. I zato mi stalo mesmo, pusti njih, dajmo mi naše meso, nemamo kvalitetno. Ja sam, prateći mesne tehnologije, prehrambene tehnologije, transglutaminaza je prah koji se dodaje, mi seckamo junetinu i stavimo je u crevo od kobasice sa prahom transglutaminaza. Sutra nam to je toliko čvrsto da pravimo biftek i prodajemo ga kao biftek. A pošto je biftek u odnosu na najskuplje meso, to svi restorani u svetu rade, dozvoljeno. I onda imamo kardiovaskulne probleme, ja oko ovulacije, infarkt, izliv krvi u mozak. Pa ljudi moji, dajmo da procese malo pročešljamo, ne bili shodno tome dali neke smernice za ishranu, za sport, za rekreaciju, je li tako, za napitke koje kad koristiti.
Mi se najedemo pa legnemo da spavamo. Evo, na primjer, veoma je to popularno, zapravo ne da je popularno, nego svako to koristi ko ide u teretanu, whey protein koncentrat. Koncentrat surutke, whey protein, ja pratio sam ga dosta. Nezgodno je, proteine vi mlađi, koji imao sam divnih prijatelja, 916. bilderi u Americi, da bi pojačali mišićnu masu, koristili su dinitrofenol, dok mi je mozak, zašto, pre par godina, sad ću reći, pre par godina, pet blog pet za pse. Uh-huh. Mislim da je Simić, gospodin, zamoli me da napišem nešto šta to truje na pse ovde po Beogradu, znate, bilo trovanje po parkovima i tako dalje. I onda su koristili neke insekticide, pesticide, znate, kao što, koji su imali dinitrofenol. I Amerikanci su kapirali da dinitrofenol eliminiše masnoći, stvara masnotkivo. Znači, mi pojedemo meso koje ima masnoća, proteini idu na mišićnu masu, je li tako? Mhm. Neutrališe dinitrofenol masnoće, mi imamo samo mišićnu masu. Ali višak proteina, pazite, kod svih nas, Balkanaca, stvara kamen u bubregu, stvara arteriosklerozu. I to treba imati na umu, jer mi previše jedemo proteinske hrane, pa može to da bude i pasulj, ne mora to da bude meso. Je li tako? Možu i... A kažu ljudi da je pravilo, eto, ne znam, za rast mišićne mase, da po svakom kilogramu telesne težine moraš da uneseš 3 grama proteina, okay, taj dan. U redu. Vi imate isti, i ja i vi imamo isti auto. Sipate vi naftu ili ja naftu. Vaš troši, moj ne troši. Vi ne umete da vozite kola, ja umem. Da kočim. Kad će organizam da usvoji to, ljudi moji, pa to meni nikako ne ide u glavu. A time se bavim. Vi popijete probiotik, kod vas deluje, kod mene će da deluje. Ja sam ga uništio u želucu. Kako to možemo mi propisati? To su meni gluposti. Te piramide koje prave, pa to je ovaj marketing koga sad koriste u ratnim uslovima, koristili smo u prehrambene, farmaceutske, kozmetičke i druge svrhe. To je normalno. Ali čekajte, daj mi da vidimo kakva je racionalnost. Za jer vas, 180 grama proteina ne može, okay, da se pojede. Da se ne, ma ja u vama, nije problem za vas mlade. Svi smo bili mladi. Voleli smo. Ja sam Bruce Lee obožavao. James Dean, Bruce Lee, to su bili. Ali ja posle filma Bruce Lee trčim po 20 kruga na stadionu, volao sam da džogiram. Pa zaboravim koliko sam kruga trčao, pa sam bacao palidrovca da izbrojim koliko sam kruga pretrčao, jer zanesem se i zaboravim krug kad sam prošao. Znači, to je bilo oduševljenje i to nije bilo dobro možda. Zato imam problem za levo koleno, ne može sve, dobro je vitalnost, sport je genijalan na svim nivoima, evo sad je skoro na Viberu, šalju, pitali deku kako ste vi doživjeli 75 godina braka, 100 godina života, pa sa suprugom se dogovorio ko kad izgubi u svađi da prepešiči 5 km, pa šta vi radite, pa pešače već 75 godina po 5 km nikad nije bio u pravu. A šta radi vaša gospodja? Pa ona me prati da vidi da sam prepešačio 5 km. Znači, fizička aktivnost smišljena možda u bašti, sa životinjama, u vrtu, ne mora biti samo džoging. Ja sam džogirao i po kiši i po snegu, svuda, u svim uslovima. I imao sam osjećaj ono što vidim, dotle mogu da pešačim, ne moram da trčim, to je 20-30 km, pazite. I maraton sam jedno vreme izdržao, taj leskovački prvi maraton, veliki. Ivanec, Varaždin je prva samouslug u Jugoslaviji, pa smo i te u Hrvatskoj, to 86. to trčali. Hoću da kažem, sportski je izuzetno dobar za vas mlade, ali ako mi favorizujemo previše jednu vrstu proteina, kako će žuče, sol i kiselina reagovati? Mene sastav žuči interesuje. On je mnogo bitniji nego žuč koga stvori žučna kesa. A žučna kesa je direktno u korespondenciji žučne soli i kiseline sa tiroidom. Tu ima toliko naučnih radova, to ne mora da bude medicina, to je fiziologija, inženjerska fiziologija. Ne mora medicina da bude. I sada mi, ko od nas skuplja žučnu kesu bita na klanicama? Niko. A mi oks bile kupujemo lekove da bi rešili problem kamenca. Ako je funkcionalna žučna kesa, i to farmaceutika strogo govori, ne može svako da koristi. Znači, lekar mora da obavi razgovor, detaljne ispitivanje i onda da propiše lek da bi on mogao da rastvori, da ne dobije pankreatit. Ako mi na silu pokušavamo da isperemo žučnu kesu. Ja sam samo naglasio da to što uzimamo, te proteine, zato sam rekao vama mladima,
bubrezi su veoma bitne. A bubrezi u mladosti imaju hormone, stvaraju kalcitirol, eksploataciju kalcijuma. Ako mi poremetimo odnos proteina, masnoće i skroba, u odnosu, to su ove nutritivne komponente, u odnosu na nenutritivne, a to su enzimi, hormoni, fitosteroli, zatim katehini, to su antioksidanti različiti i tako dalje, onda ćemo imati problema, pa ćemo u 40. godini dobiti kamen u bubregu, kao što sam imao u 45. Pa sam morao da ga isperem. Jednostavno, na duži vremenski period moguće je raditi, ako voljno radimo na sebi. I zato, zašto da ne, mladost je obaveza, ja sam zagovornik da svi nivoi obrazovanja imaju sport. Čak i profesori. Kako bi, mene interesuje, mnogo sam uložio u njega, hoću da bude produktivan. Kako da ide na bolovanje? To je gubitak. Ajde malo nastavimo s tim, jer sa teretanom zapravo, to je zanimljivo ljudima. Da li onda po toj logici realno i nezdravo raditi sa većim težinama, na primjer mrtva dizanja? Tako rade svi da bi imali što brže rezultate. Ja sam u teretani ovde ispod pravnog fakulteta, kod vas, držao predavanje, ja sam zaboravio, meni drag taj braći par me zvao, predavanje o ekologiji organizma. Vidite, ja bih savjetovao, dajte izvršite zagrevanje na otvorenom prostoru u parku, negdje. Pa u teretani da bude bilans. Iscrpljivanje organizma i hlađenje organizma na otvorenom prostoru. Jer kada mi, ja bih i vrhunske sportiste, sad imam Nenada na Kipru, je naš difovac koji radi sa sportistima, fudbalerima 14 do 16 godina. Mlada deca, i to su budući jaki fudbaleri. Moramo tu decu pripremiti na jake kondicione fizičke sposobnosti, aerobne sposobnosti, da nemaju posledice posle toga upala mišići i tako dalje. Odgovarajućim ishranom, kao što ćemo za teretane. Ja moram izučiti šta se u svetu sve radilo da bi neko bio dobar dizač tegova, ako je to cilj. Ili ja hoću atletiku. Je li tako? On ne sme da ima jaku mišićnu masu. Ali ne smemo mi veliku količinu dehidrirane hrane koristiti. Da ne bi previše bubrezi radili. Jer mi treba krv za druge stvari. I tu je sve dosta otišao i došli su do rešenja stimulansa vrhunskog sporta. Sada imamo takve rezultate da nismo mogli da sanjamo. Zato što se uspelo sa ovom naukom koja je na svim nivoima, a pogotovo na polju sporta, pazite. I onda svi sportisti imaju problema. Zašto se desilo da, ne znam, par stotina mladih sportista nestane, dare, jednostavno posle treninga, da li ima izliv krvi u mozak ili infarkt, sve jedno je, dešavalo se sad, poslednje vreme. Te fenomene moramo, tim fenomenima se baviti, odgovarajućim dijagnostikama, spoljnim manifestacijama tela, ja se više zalažem za to, da bismo dali savete koju vrstu hrane i u kom vremenskom intervalu, kako ja sad mogu da jedem i da igram utakmicu. Ili da odem u teretanu. Ne. U teretanu se ide 2 do 3 sata posle obroka. Nikako punog stomaka. Naravno. Da vas pitam za još jednu stvar, pa ćemo preći dalje. Isto popularna stvar, popularan suplement koji stvarno daje fenomenalne rezultate, kreatin monohidrat. Prosti šećeri, kao što je beta-glukan, antioksidant, koga ima, zašto da ne, ali vidite, tu je sad filozofija što mozak troši najviše šećera i kiselnika. I kad mi uzmemo šećer i kiselnik u prostom obliku, on dolazi do mozga. Ali ako uzmem šećer u složenom obliku, on će polako rezidualno delovati. Sad mi možemo i prostije šećere, odgovarajućim prirodnim polimerima, tako dozirati da organizam to kap po kap troši. Znači polimerima... Ne, kad kažem polimer, to može da bude kuvana pšenica, izvinite. Kad kažem polimer. Okay, mi kad kažemo polimer, mislimo plastika, nema veze. Mislim, da, okej, nema veze. Šta to kažem? Mi smo imali pihtije naše. Naše stare žene su jele kuvanu pšenicu, genijalno, ljudi moji. Pa ona dobije pihtije kad se skuva pa stoji. Ne samo za obrede naše, ove, pravoslavne i tako dalje.
Mi žitarice treba u termički obrađena žitarica, da li ona je fitinske kiseline vezuju minerale. Mi moramo njih degradirati kako pa najlakše fermentacijom. Kiseo hleb, domaći hleb. I onda možemo praviti i slatkiše i slane grickalice i tako dalje, da mi eksploatišemo oligoelemente minerale. Ne moramo odgovarajuće monohidrate, odgovarajuće koji su dati. Zašto da ne? Mi imamo fruktozu, jel tako, dekstrozu, proste šećere, dekstrin, kad zagori hleba povolimo da pojedemo ono, jel tako, ukus, posta obroka, dekstrin. Te se transformacije sve znaju. Ali sam ja zato da mi kroz odgovarajući režim ishrane i kinetiku, a to znači saobraćaj organizmu, poboljšamo status sportiste, vrhunskog, amatera, studenta da bolje pamti, pazite, on mora fosfat da ima, fosfat. Ko ima fosfat? Pa celer ima dobar fosfat. Bitno pitanje, kakav nam je lebac? Lebac nam je takav koliko je cena. Cena određuje kvalitet. Sad sam danas razgovarao sa jednom vlasnikom mlina i pekare, kod njih sam bio, radimo na kiselom testu. Proizvodnji sad ne želim da reklamiram. Znači, mi moramo uvesti kiselo testo, aditivi su svuda zastupljeni. U pekarskim proizvodima, sad sam naglasio na skupu, treba upamtiti ovaj izraz koji ću sad reći, transglutaminaze se koriste u mlečnoj, mesnoj i pekarskoj industriji. I treba videti da li su zastupljene na našem tržištu. Ne znam, sumnjam sad. Izazivaju izuzetnu koagulaciju krvi. A mogu biti u sladoledu, u jogurtu, u nekim proizvodima pekarske industrije za nadizanje testa, lisnato testo. Mogu biti, evo, biftek sam naglasio i tako dalje. Zašto da ne, ako to povremeno koristimo? Ali ako to permanentno koristimo, mi ćemo prometiti naš kardiovaskularni sistem i transglutaminaza medicina zna kad imunoglobuline i kroz odgovarajuće biohemijske ispitivanja krvi rade. I mi kad poznajemo aditive i uticaj kumulativnog dejstva tih dodataka, kao što je mononatrium glutaminat T620, T621, pojačivač arome, kad jedemo grickalice, nama se sve više jede. A šta je u stvari taj MSG? Kako se on pravi? Ja sam MSG, njega probao jednom... To su iglice, one koje se dodaju 8% ovim začinima na bazi povrća, mi ih zovemo popularno vegeta, mi starije generacije, je tako? Što nije strašno čorbi i supe? A i Kinezi imaju fenomen raka pluća i jedna gospođa kako profesor... Pa Kinezi koriste baš mnogo toga. Da? Najviše koriste i najviše oboljenje imaju. Ali jedna gospođa, kako vi smete? Pa druga je kineska medicina, to nije ni 5% Kineza. Industrijska, proizvodnja industrijska, gde milijarda ljudi živi od ove klasične ishrane, brze hrane i tako dalje. Ne milijarda, ali sigurno 500.000 Kineza. 500 miliona, izvinite. Znači, mi mononatrium glutaminat je pojačivač arome. Ali kad ja dam detetu koje je dobilo injekcije i bolesno je, da se zanima slanom grickalicom, koji ima mononatrium glutamin, on direktno preko sluzi ulazi kao nitroglicerin, on ima hidu krvu, ne ide preko digestivnog trakta, niti pak preko respirativnog trakta, ako je para, trovanje parnim komponentama iz vazduha. I onda je on opasan, to sam do... Ali ako ga jedem povremeno, kakve to veze ima? To nije bitno. Ali mi ne, to je opasno. Izaziva li zavisnost? Da. Nezavisno. Teranje, da. Šmek, da. U mami mirisu Japanci uveli, ja ne mogu sad da se setim, da li je 50, 60 godina, novi. I senzorne karakteristike. Pa toliko je para dato. Ja samo o čokoladi kad sam čitao. Pa milijarde dolara su date na šmek čokolade. Kako napraviti čokoladu, kakovac, on se fermentiše. Kafa se fermentiše. Kao što se fermentiše ovo žito da bi dobili kiselo testo i tako dalje. I mnogi proizvodi su proizvodi fermentacije. Ne samo alkohol, ovo što znamo, pivo, vino, sirće i... mlečni proizvodi i tako dalje. Sada mi ne umemo da koristimo potencijale podneblja koje bi savremenim tehnologijama, to je ta fermentacija, fermentor bio, pa možemo i jednostavno fermentor napraviti, ne moramo skup imati i tu negovati tu zdraviju hranu i za životinje. Pazite, problem je što mi životinjama dajemo. One jedu dok ima hrane. I normalno da će oni noć i danju da jedu, kokice nosi, jel tako? I kakav će taj žumanac biti? On ima više kolesterola nego lecitina. A žumanac obično, domaće koke, ima više lecitina nego žumanac. I zato je to jaje mnogo zdravo. I zato su ranije doktori govorili, jaje žumanaca koje dete malokrvno. Ali sada mi imamo malokrvnost koja nije uzrokovana onim uslovima kao što su ranije bili. I
Sada više gvožđa, mi imamo slab želudac, želudačna kiselina je slaba. I ona ne vidi gvožđe koje imamo u hrani. I zato imamo problem. Ali problem je ako više preparata gvožđe unosimo, mogu u rat tiroide da poremetim posle par godina. To nauči, nekad kažemo nauka, struka, istraživanja. Ja to kažem iskustvena istraživanja, iskustvena nauka pre 1000 godina, iskustvena nauka u današnjici. Iskustvo. Da ja ta naučnu metodu proverim u praksi, na odgovarajuću populaciji za koju sam odredio. Da li je to materijal, da li je farmaceutski preparat, da li je kozmetički preparat, da li je to neka vrsta ishrane. I onda se povratnom spregom to reguliše. Ali mi imamo te potencijale koje možemo praviti, ne mora to biti organski sertifikovana, jer je velika administracija za nas male proizvođače, mislim za nas na teritoriji Srbije, proizvođače. Ali to može biti domaća proizvodnja. I vi ćete meni, ja vama, prodavati. Meni se skoro javio dečko iz Niša, posle 20 godina, on sadi, radi održavanje stanova, zgrada. Uh-huh. I nešto iz... Ma nije to meni cilj. Meni je cilj da imam 17.000 kupaca za robu koju ću prodavati sutradan. Vi naručite i on vama kuću, je li tako? Kućna dostava, voće, povrće, slatkiši, sve će vam dati. I to je, on ima viziju za perspektivu. I tu viziju mi treba da imamo i sa sela, kako ću sad brzom poštom dostaviti vama deo svežeg praseta. Vi želite to da kupite ili deo pileta koje je gajeno na zdraviji način, da ne bude to organski. A vi ste mediji, pazite, koji fantastično može da posluži nekim vrstama integracije. Ili imate nevjerovatnu gledanost, je li tako? I svi skritikuju. Tako je da mi na ovim medijama možemo svašta da pričamo. Ali imamo i medije gde samo odgovarajuća grupacija može svašta da priča. E sad treba videti šta je to entropijski ja gledam. Taj sistem informacije, kako deluje na naciju napredak, kako ovaj sistem deluje. Statistiku. Mi nemamo nikakvu statistiku. I to nas ubija. Što mi idemo ad hoc. Mi medijski se, medijskim atrakcijama stalno držimo naciju u nekim tenzijama. Strahu. To ceo svet radi, to se sad pokazalo zadnjih nekoliko godina. Pa najlače je medijski držati narod. Umesto da se zabavljamo, čak i u zgradi, u kući možemo raditi neke sitne poslove. Na nama je više zabavno možda da pričamo samo o tim temama nego što... Samo ne, rekreativno, smislena aktivnost, da. Uh-huh. Ovde moramo da napravim jedan intermeco, nastavit ćemo i sa jajima i sa hranom. Ali, evo, na primjer, imali smo na Euroviziji, jeli, predstavnicu, ovaj, konstrakt, umetnica mora biti zdrava, poenta te pesme ukratko je to što smo zapostavili mentalno zdravlje zbog fizičkog, ovaj, da nam je zapravo u zdravom telu bolestan duh, brinemo koliko ćemo jaja pojesti, da li ćemo staviti krastavac na oči, da li tačnu minu da spavamo. Da li je zbog te manije zdravstvene dolazi do mentalnih i duševnih problema? Opet mediji, je li tako? Izuzetno je. Meni je tako drago. Mi umetnost ne smemo zanemariti. Ona povratnu spregu ima. Jovan Jovanović, naš reditelj, živi u Sloveniji. Nije ovde snimao filmove, ima genijalne misli i njegove intervjue. Slušao sam ga pažljivo. On je govorio da su istoriju pisali svi pobednici, je li tako? Uhum. Kako je stigao on tako pisao istoriju, on je pobednik, može da laže, ili tako? Tako da kreira istoriju, kao što govorimo za našu istoriju. Ali savremenici tog doba su pisali romane, komponovali u duhu realnosti, ili tako? I kada vi pročitate istoriju, pročitate roman iz tog doba ili neku muziku, vi tek tada intelektualno sazrevate, dobijete neku realnu sliku tog doba, ne samo iz ove pisane istorije. Tako i sada mi proživljamo jaku medijsku kampanju gde će samo jedan preparat pomoći sistemu. I to je normalno tržišna, liberalna ekonomija, marketing, najviše ulaganja, je tako? Marketing najviše para troši, pazite, sad je bitnije da prodate i naplatite. Ko to odradi, on dobije više para nego ovaj što proizvodi. Je tako? Naravno. Ako ja i vi prodajemo jogurt, hleba, da... Meso, danas slova, keš, dobijemo odmah pare. Znači, ja mogu dati u menjačici da rade. Ono što se radilo u ono doba, sad ne, već preko bankarskog sistema ide. Pa to je obrt kapitala, to je keš lova svakog dana. A znate, svuda je keš naj... Mislim, taj živi novac, nije... On je prosleđen odgovarajućim računima, ali je živ novac. On je jači od ovog papirnog novca u banci.
I to je veoma bitno. I ovo što ste naglasili sami, pa da, mi se favorizujemo da ćemo boteksom, bilo čime, poboljšati svoju duhovnost, estetiku, a sa estetikom mi smo radosniji i poslije toga dobijemo posljedice. I onda postajemo nesrećni. Jel' tako? Ako stalno koristimo neke kreme, gospodin u starijim godinama imaće izboranu kožu, jel' tako? Jer koristi reakije hemije. To je ranije bilo. Sada se razviju nevjerojatno dobri i prirodni, ali su veoma skupi ti preparati. I mislim da je tu dobra filozofija da se povede računa. Bez duhovnosti nema razvoja. Zato je u krizu čovečanstva. Zato što je s jedne strane se kako tako zadržava duhovnost, tradicija, s druge strane se pokušava se da se eliminiše vera, sve vere, i duhovnost da se uvede neki administrativni pristup, jel tako, uređenju društva. I zato između te disproporcije, tradicije, umetnosti, pa francuska i ruska umetnost su najviše jačove škole su bile. Sad je Francuska isto u krizi, verujte. Umetnost. To je favorit. Ali Amerika je imala paralelno snimi film i film odradi sve. A mi smo mala, zlatno, divno je da mi imamo i takve stvari na sceni koje će uticati indirektno na nas. Da se mi vratimo malo ravnotežnim procesima i duhovnosti i elementima materijalnog da bi imali dovoljno da živimo. I dovoljno, ne previše. Sad je prestiž. Ja često pitam šta bi vi radili da dobijete sad 1 000 000 evra. Prvo bi tražili obezbeđenje da vas neko ne ubije. I onda bi bili, čim imate obezbeđenje, vi niste slobodan čovjek. Teško je političarima, mislim. Svaka čast sve, ali ne znam ja. Kad ste vi u okvireniju da u odgovatoj getovu živite, to je teško. Znači, dobro je sticati ravnomerno grabe. Međutim, ovde su Balkan, takve su zemlje, vidite, zakoni su bili takvi. Grabež, grabež, grabež i to ide tako i zato se dešavaju veliki lom. To je ta eksergija i entropija društva koja se sad razvija. Nagla nekontrolisana ekspanzija na svim nivoima. Školstvo, zdravstvo, policija, vojska i tako dalje. Svuda. I onda se sada rehabilituju privatni sektori neki. Pokušavaju da nadoknade, da kažem, navodno nedostatke državnog sektora i tu se ne uspeva. Znači, ipak je nama potreban debeli reset na svim nivoima. Kao društvo, globalno, ne samo Srbiji. Društvo je došlo u krizi i apropo naše umetnice, svaka čast, meni je drago da mladi ljudi imaju viziju, to je vizija, da se duhovnost ne zanemari u razvoju društva, pa makar slikovito ili komično, zašto da ne i komik? Pa to je lepa stvar, da ismijemo. Vi mene, ja vas, to je lepo. Ne treba tu zamerati. Da je pozitivna energija, zašto? To je. Jer komika je po meni dosta uticala, a mi smo zanemarili komiku. Mi nemamo, samo tragikomedije imamo. Pa u američkom filmu, ako nema 10 ubistva, to nije film, ja ne mogu više da gledam. Meni dosadno više, gotovo, pa ne mogu to scenarija. Kao što mi je prijatelj, pokojni je divan, prijatelj Dejan Marković, govorio, pa španske serije ima zgradu 4, podele na 4 dele i u svakom delu snimaju po jednu seriju. To se sad radi, jer to je biznis. Jer vi imate reklame, ili tako? I svi glumci šta će? Pa mora da reklamira neki proizvod, neku banku, on od toga živi, to od njega treba razumeti. Ili neki proizvod farmaceutski. On živi od toga. I to je njegovo pravo da to radi. A naše je pravo da vodimo računa globalno. Kad ću koristiti taj preparat koga on reklamira, da li u dovoljno meri ili zbog njega ću kupiti. E, to je sad marketing koji nema granica. To je ona knjiga što bi napravio Google, koji govori o savremenim komunikacijama na svim nivoima. Čekajte, mi ne pominjemo mobilni sada. Što ja sad za 5 minuta mogu saznati sve? Što nisam mogao u vašim godinama ništa to? Pa čekajte, sad je genijalno, ljudi. Pa mi ne vidimo prednosti i lepote života. Sad možete razgovarati. Dobijate informaciju. Na YouTube-u kliknete kako da ušrafim šaf. Kako da obradim drvo. Pa idete Google Translate, pa na engleskom. Pa kako tako slikovito ako ne znamo jezik ruski. Pa je kako da napravim ekstrakciju. Kako da zamešam beton. Sve ima, ljudima. Pa čekaj, dajmo to da radimo. Dajmo tome da pričamo. I vi mladi, ja kažem, možete po meni ove potencijale podneblja koje imamo nevjerovatno dobro eksploatisati.
Mi ćemo, ja kažem, sada je bogatstvo, mi o tome ne pričamo. Mi pričamo o globalizaciji, što nas tu informišu, igre lutkarsko pozorište i mi volimo da gledamo i sekiramo se ili se radujemo, sad će Rusi, pa ovi koji su za Ruse, vidimo pro rusku, pro američku stranu. Mene interesuje koliko su Amerikanci uložili u Tita, keš, lovu. I da napravimo bilans. Koliko su nama Nemci dužni za ratnu odštetu? Koliko su Rusi doprinijeli oslobađanju? Koliko tog para košta? I biznis, i na osnovu biznisa idem, sradim sa svima. A ne, mi smo ko studenti se pravili, znam da smo trošili pare, 1:5. Pa svi su se smejali, a mi smo imali u vreme 77. do 80. neke godine. Pa cirku, zamislite vi, jedna marka u istočnu Nemačku, zapadna 5 istočnih. Pa to je šverc komerc. Pa išli za Fanveriku u Italiju, mi se oduševljavali. Pa to je prevara. Pa mi nismo bili svesni da smo živjeli u nekom loporskom društvu. A lepo živjeli. I to, nama je bitno da smo lepo živjeli. A ko je, kako, vlado, to nas ne... E, sada dolazi maca na vratanca, to mora da se naplati. Zato dajmo da formiramo stabilnije društvo, koje neće posle vašoj deci i vašim unucima, neće pričati kako su ovi pre toga ubijali jedni druge, kako su klali, kako su pripadali jednima drugima. Morate procediti strateški da bi održali pre svega demografiju i teritoriju, naravno u meri u kojoj može da se održi teritorija. Ok, da se vratimo dalje na ishranu. Veoma popularna stvar, keto dijeta, ali uz to pitanje moram da postavim i pitanje o aspartamu, o veštačkim zaslađivačima, jer to obično ide zajedno. Zabranjeno mi je, ne unosim ugljene hidrate na keto dijeti, samo jedem meso i Coca-Cola Zero bez šećera. Coca-Cola ima fosfone kiseline, mislim, naravno, i doprinosi blagoj toj ravnoteži. Ja nisam zagovornik za te, moram da kažem, prevare. Da li je aspartam prevara? Ne, drugo je. Ne samo ciklamat, mi smo rani imali krizu, pravili guste sokove. Nije bilo šećera, šećer skup. Vi uzmete ciklamat... Saharin, ali jedno je gorko, drugo nije, pa ste ciklamat i saharin kombinovali, pa ste morali da ugustite da gusti sok bude gust. Pa mora da ima boju da bude jagoda, pa mora veštačka boja, pa sve je veštačko. Samo voda nije veštačka. I to je bio biznis. U ono vreme cirkusijade građanskih ratova, ja je zovem cirkusijada. Strašno je bilo. Danas primim platu 100 marke, uveče nije ni marka. Pa gledam kako, čime da švercujem, da bi mogo porodicu da izdržim deca. Čime da se bavimo? Šverc komerc. To niko ne pamti, tu devijaciju, duhovnu devijaciju srpstva, ono je srpstva, građanstva Srbije, jer ima dosta nas, ne moramo samo Srbiju favorizovati, Srbije favorizovati, što često radimo pa grešimo. Mi smo Srbija zemlja u kojoj žive sve nacije i tako dalje. Ali hoću da kažem da to što je bilo, te strahote, i sada idemo sličnim metodama. Ja, proteinska hrana u redu je. Ja ću trenirati samo, ajde da kažem, trčim na jednu nogu, ajde. I jedem samo meso i pijem Coca-Cola. Coca-Cola ima fosfata, nije loše da se popije. Ja često puta kad pijem malo više vina popijem Coca-Cola, da ne bude da ja krikotajem Coca-Cola. Ali Coca-Cola ima 330 ml kao pljeskavica koja ima polifosfata, ili meso koja ima polifosfata od 200 grama. Taj je paritet. Ili prašak za pecivo. Pekarska industrija koristi drugu vrstu fosfata, soli. Adenozin trifosfat, aha, to je akumulator, naše ćelije tu akumuliraju difosfat, trifosfat, da. E, to je sve uspred. I ja time poremetim adenozin trifosfat sve. I šta će mi keto dijeta? Mi hoćemo da vozimo kola bez volana. Ili na 3 točka. Ili na 2 točka, ajde. Kako bre može to? Ja tako rezumem te filozofije. E, sam prošao ko sve, nije samo ta keto dijeta. Bilo je puno dođe. Pa agrofagija. Pa zna se čoveč, ja i vi smo sad jeli, pili, sutra neću ništa da jedem. To je normalno. Je li tako? Organizam završi svoj ciklus. Spavanje, organizam, kad nije mnogo u krizi, ja na osnovu razgovora sa klijentima, da kažem, zapažam to. Ako je organizam delimično narušen, onda može sam sebe da popravi, je li tako? Ima sistem popravke. Reciklaže, ili kako Rusi kažu, povratna sprega. Ima genijalne knjige, povratne sprege, čak numerički, elektronski su napravili. I to u godinama 80. i malo kasnije. Šta to znači? Mi odgovarajućim jednosmernim sistemom ishrane,
keto dijete, agrofagija. Jedem samo voće i povrće miksirano. Bože, pa Bog je dao usta da žvaćem hranu. Ja miksiram. Miksiranjem ja stvaram, uništavam komponente oksidacijom. Oksidacija, zašto da ne mikserni sok? Ali ne stalno na mikserni sok. Ne. Ali sveža hrana ima ometajući uticaje. Ta sveža hrana bilo kog resora, voće, povrće, neke druge vrste, naklijeri, žitarici, tako dalje, imaju odbrambeni sistem od insekticida, pesticida, vremena, mraza, koji su ometajući za našu preradu. I često puta organizmu koji ima slabu želodočnu kiselinu, slabi imunološki sistem, ometaju i on i dalje ima problema. On samo mimo iđe problem koji imao. I dalje malo krvan on. Ali, kaže, meni je bolje. Jer je, i za, on umjesto da radi na sebi, on samo menja karakter ishrane, a ne popravlja stanje organizma. Može da se popravi ako je 10%. U manjoj meri narušen status organizma. Helicobacter pylori često puta, kad jedemo veću količinu hrane ili kandida se dešava kod nekih koje probiotike dugo vremena koristi istovremeno sa slatkišima ili nekim drugim proizvodima koji stvaraju slatkiše, da kažem, u preradi. Tako da, ja nisam zagovornik, ali to je popularno, zašto? Pa pisao sam u svim listovima i Lisa i tako dalje, zadnjih 20 godina, par stotina tekst. I normalno ima, treba, ja pišem o tom. I oni održavaju sistem, oni ljudi žive od toga. Ako oni nemaju stalno neke promjene, recepture, kako će neki popularni list, časopis, nedeljnik živeti? Mora to da ima. Ali na nama je da shodno tim informacijama mi te informacije preradimo i uvrstimo u svom domaćinstvu nešto što će biti kvalitetno. Zašto da ne? Možda i ta keto dijeta da probamo. I klali smo svinje, ješćemo meso. Ali ima tu jedna fala. Meso odmah posle klanja može da se jede. Odmah. Posle 3 do 4 sata. Zbog biohemijskih promjena mora da stoji u klanici 24 sata i posle da se jede. Zašto? Zbog mioglobina, metmioglobina, transformacije krvi u meso. I najbolje je iskrviti meso. Imati metodu iskrvljenja. Zato su naši stari, kad su klali, nisu imali frižidere, nego su u kofi, onoj pocinkovanoj, sa solju u bunaru čuvali meso. I meso je ispustilo krv. Posle toga su stavljali vodu i tako meso su jeli. Ono izgledalo kao piletina. Znači, krv je ometajući uticaj. Ali, mi krv treba da skupljamo za stočnu hranu. Krv se konzerviše amonijakom. Znate, amonijak, kaže. A amonijak mi stvaramo i u crvenoj flori. Kad se tuširamo nekad, miriše telo nam, pa mnogo mi proteine jedemo, hoćemo mišiće, bubrezi će stradati. Mi, organizam nas stalno upozorava mokraćom, mirisom, stolicom, znojem, snom, grčevima, svrabom, nekvalitetnim snom. Jer tako probudimo se, ne možemo da se uspamo. Ali mi o tome ne vodimo računa. Mi tek kada narušimo kompletno, kada utvrdimo medicinsku dijagnozu, mi tada pokušamo jednim preparatom da rešimo sistem, a on je stalno godinu dana upozoravao nas da nešto nije u redu. Znači, treba prepoznati prvu fazu neravnoteže, da bi izbalansirali možda nekom laganom ishranom. Zna se, nama su baki pirinčanu vodicu davale kad smo imali prolin. Medicinski aktivni ugalj ima svako potekao. Uvek popiti kad imate gasove na dime. Da otrovi ne bi išli. Ja lično i sa prahom, u prahu se koristi dosta efikasan, jer ogromna kontaktna površina. Stare metode su bile zastupljene i mislim kada imamo tih nelagodnosti, problem je kod žena zadržavanje gasova. To je problem. Pritiskaju matericu, jajevode. Kod nas pritiskaju prostatu, debelo crevo pritiska prostatu. Zapremina creva je ovolika umjesto da bude ovolika. Mi kažemo, jao, šta mi je? Pa mi uveću se najedemo i napijemo i legnemo da spavamo. Pa moramo jutru da ustanemo rano, da mokrimo. Pa ne mogu, pa kalcifikacije i očno dno i kalcifikacije sudova. Upravo ovim sistemom, kao što su u šali Nemci govorili da mi do 30. godine mučimo želudac, a od 30. on počinje nas. Ovim metodama ishrane koje smo poremetili sa svim dodacima par hiljada i 15 do 20 hiljada substancijima koje su uvedene zadnjih 40 godina u lanac farmaceutike, kozmetike, ishrane. I to je problem. Koji još postoji zaslađivač i da li je to stvarno tako zdravo? Svi sad mislimo,
uđemo u radnju, ima sve se proizvodi, i čokolada sa zaslađivačem, i kafa, i mislim ono sipamo u kafiću. Zero, zero, zero. Sve je zero sad postalo. Substitucija. Bitni je biznis. Tržište mora da egzistira, je li tako? Mhm. I u tom nastojanju da tržište mora da egzistira, napravljeni su veštački zaslađivači koje sam pomenuo u početku, saharin, je li tako, ciklamat koje smo koristili, aspartam, stvaraju veliku količinu gasova, sorbitol, on je prirodni, svi imaju sad substitucija, natrium konzervans, sorbitol se koristi kao konzervans, stvara gasove, međutim, sukuloza se sad koristi isto i zamislite vi date reklamu nekom proizvodu, ima steviju, a ne pišete da ima sukulozu, kombinaciju, prirodnog i veštačkog. I ja pojam zaslađivača, analitikom prerade hrane u organizmu, žvakanjem hrane i dobijanjem informaciju, ako mi uzmemo slatko, mozak dobije informaciju, žvakanje, da pripremi enzime za preradu slatkog. Tako, ugljene hidrate. To je isto kao vi zakažete sastanak devojci, a ne odete na sastanak. Znači, ja uzimam slatko, kad dođe do tanka, to nije slatko, to je prevara. Znači, ja menjam sistem nervne kombinatorike likvora kičmene moždine mozga i digestivnog trakta. Lažem nešto organizam. Da bi spasio sebe, jer navodno imam dijabet, šećer. Pa neće to tako. Ili hoću da smršam, recimo. Ma isto je, sve je isto. Kako da smršaš, da jedeš dalje, a da smršaš, kako? Pa ja, tako je. Viski, rakije, žestoko piće, koliko ima energetiku, koliko ima hleba koji je digestiran fermentacijom, kiselo-mlečnom fermentacijom, probiotskim bakterijama, koliko je ovaj takozvani hleb bez kvasa, on je najteži za preradu, on je dobar protočni boljar, to je voz koji ide na svaku stanicu, staje, ali zaključanih vrata i dolazi na vreme, mi imamo redovnu stolicu, koristimo integrani hleb, beskvasni. Pa mi moramo kvase, divlje kvase, i odgovarajuće mlečno-kiselinske bakterije kisele, takozvane sourdough starter kultur, da uvrstimo u testo integralno ili belo brašno sa belim brašnom, da bi ono fermentacijom stvorimo mlečnu, sirćetnu, propionsku i druge kiseline koje stvaraju arome, koje degradiraju gluten, koje stvaraju veću održivost i one razlažu, omogućavaju da fitinska kiselina oslobodi minerale, da te minerale koje ima ljuspa, žitarica koje koristimo, ili što je još bitnije sada, dosta radim na tome zbog analize vlasi kose, beta-glukan, imaju naročito ovas i ječam, imaju drugi žitarici u manjoj količini, naučni radovi postoje tome, mi preko tog hleba dobijam beta-glukan koji je izuzetno popularan sad u svetu kao dijetetski preparat. Znači, mi treba da smanjimo količinu hrane, jer mi opterećujemo energetski sistem. Mi isključujemo slatkiše, ali mesto slatkiša mi uzimo neku drugu vrstu hrane, je li tako? Vi ste keto dijetu, na primjer, pomenuli. I sad ja ću morati pankreas, odnosno žuču kesu, toliko da favorizujem jetru, samo da stvara enzime za preradu proteina. Pa bit će remećenja. Šta ako moja žuča kesa nije to kapaciteta jetra? Onda će meni, mama će pomoći, meni neće pomoći. I to je značajno, zato bih da, zašto da ne uzimo zaslađivače veštačke ponekada, nisam protivnik bilo koje, i zero sokove, međutim, mi treba da smanjimo količinu energetske hrane da bismo zapreminu crevne flore, zapremina je veoma bitna i brzina puta hrane kroz digestivni trakt, kao i brzina pražnjenja. Ne možemo imati obstipaciju po 2-3 dana ili nedelju dana. Jer ta tečnost koja izgleda, ona ide u bubrege. Onda bubrege inficiramo. Nije samo što je bila obstipacija, pa ta obstipacija stvara toksine, razvoj patogena. I kada gledamo razvoj mikrobiologije u ustima, u jednjaku, u želucu, usta imaju, jednjak imaju, želudac to potamani jer je pH vrednost, je li tako? Ali mi pojedemo malo više, pa pH umjesto da bude 2 do 3, ona se popne na 4,5, gdje krene fermentacija Helicobacter pylori. Kad već u koristinu hrane koristim. I onda, kad hrana izlazi iz želuca, ona nije kisela. Šta će raditi pankreas i žuča kesa? Oni, mozak kaže, ovo nešto nije u redu, mi radimo, ali nema ovde posla za nas. I tu nastaje poremećaj u digestivnom traktu u tim godinama.
ono što su 30-im, 40-im i onda dolazi nagomilavanje problema koji mogu da eskaliraju kamenom u vrhu, kamenom u žučnoj kesi, arteriosklerozom i tako dalje. I zato nisam zastupnik da se permanentno kroz različite vrste hrane i napitaka, napitke više koristimo, tako, koriste sa veštačkim zaslađivačima. Jer baka kad se preplašila, ona je kocku šećer i vodu. A beo šećer nije bela smrt. Koliko kocki šećera možete da pojedete vi? Pa evo jednu, dve, jednu. Ajde 10 pojedite. Ba muka mi bi bilo. Ali je kad ja stavim tih 10 sa dodacima, pa napravim slatkiš, pa ja i ima po 20 kocke da pojedam. E, dodaci su bela smrt, nije belo brašno bela smrt. Belo brašno je napravljeno da se ne bi kvarilo integralno brašno, brzo se kvari. Pa je zato narod bio lukav, pa je pravio belo brašno, a posebno mekinje, pa udruživo kad treba. A kad ih spoji zajedno, oni stradaju. I belo brašno nije bela smrt, od belo brašno može genijalni preparati da se prave fermentisani. Ali mi smo tako. E, ta informacija koja vlada svetom, a upravo govorimo o medijima, ali tako? To je opasno, to je smrt, mononatrijum, to je, aluminijum, soda bikarbonat. Ljudi moji, zar smo mi toliko podložni? Da li smo mi u opštem sistemu obrazovanja nešto učili? Ili smo to preskočili, ili to je došlo sad zadnjih 10 godina kao nova informacija, a naš sistem obrazovanja se ne bavi time. Generalno, mislim, na svim nivoima. Ili sistem edukacije. Pa vi ste edukativni kanal. Vi imate i druge stvari koje su popularne, živite od toga. Ali edukativni kanal. Mnogi kaže, nije završen. Pa ovde je cilj pobuditi svest. Ovo nije edukacija, mislim, u smislu da mi pričamo fenomenu, da završamo priču komplet. Ne, ovde je dovoljno postaći narod na pozitivno razmišljanje u cilju promene kvaliteta života na jednostavniji, neinvazivan način. I zato sada te zaslađivače mi ne moramo koristiti. Pazite, mi često puta voće volimo da jedemo za večer, on tako ima fruktozu i žena kaže, ja se gojim, pa normalno se gajite od voća, ima šećer, kilogram voća, ima 100 grama šećera. Ako je slatko. Eto. Dobro, zavisi ko je voće. Mislim, zato sam zastupnik da se koristi i termički prerađena žitarica, termički prerađeno povrće, znači grilovana tikvica, ajde da kažemo šargarepa, dinstana, grilovana je, termički prerađena, jer one nemaju ometajućih uticaja ako je organizam narušen. Neko ne može sve krastavac da jede za doručak. Kaže, muka mi, a pa onda sok od krastavca uvrsti. Kao što smo jeli krompir da dobijemo temperaturu. A Indijanci su od krompira lečili čir na želucu, jer ima hlornu kiselinu. Tako? A hlorna kiselina je želudačna kiselina. Ali su oni koristili sok, ali ne i celu lozu koja je stvarala temperaturu. Znači, mi ne poznajemo kinetiku procesa. Mi samo baratamo površnim informacijama. Slatko, opasno, zaslađivač. Ne ulazeći u procese. Pa zašto poješćemo sve to? Sve vas par tamo ima danas da jedemo jajevi. I da pijemo te egziruze. Kakve to veze ima što popijemo na slavi i na svadbi 30 puta godine? Pa ne, nema već. Ali mi volimo da budemo ekstremisti. Ili četnici, ili partizani. Neka mi izvini jedni i drugi. A taj ekstremizam je, on je zastupljen na svetskom nivou, ovo što ste... I taj, on se svuda proteže, pazite, to je invarijanta sistema, zato ja entropiju pominjem. I ekseriju, eksergijsku analizu koja je proistekla iz termodinamike drugog principa nauke kojom se bavim. Pa sam otišao u biohemijsku termodinamiku, zadnjih 20 godina i tako da. I sada, to je taj problem, ta matrica koja stalno iste sisteme koristi. Dajmo da tu matricu, da njome ovladamo, da je upoznamo, da je ne kritikujemo, da je koristimo boru, ali dajmo da koristimo ove prednosti naših podneblja. Koristit ćemo sve, tako. I u tom smislu, pojačivač arome, mi imamo prirodne pojačivače arome. Prazi luk je genijalni, najbolji prirodni pojačivač arome je prazi luk. Evo recept, ko kupuje roštilj meso, neka iz dinsta prazi crni luk, iz dinsta, pa kad se ohladi da izmiksira i poluzamrznut 150 grama tog luka da pomeša sa kilogram mesa pre skare, dobit će generalni proizvod. Ako je roštilj meso kvalitetno odrađeno od junećeg mesa, ali sad može i piletina, može i svinsko meso i roštilj meso, zato što je zakon, pazite, mi imamo pravilnike koji dozvoljavaju da to uradimo. I sada kad vi zadužite 10 eksperata, treba da integriše u jednog eksperta da vidi šta je dozvoljeno u mlečnoj, šta je dozvoljeno u konditorskoj, pekarskoj industriji, šta je dozvoljeno u mesnoj industriji, pa ne može živi ceo tim da se snađe. Jer su to na stotine
kombinacija različitih aditiva. Pored ovih koje su slučajno pomenuti, aspartam ili monil natrium glutamina, puno se koristi u godinama u čorbama i supama i zato je zaprška nije zdrava. Kako bi zaprška nije zdrava? Pa vi brašno kad zagorite, znate, baka kad zagori one pogačice sa sodom bikarbonom, ovaj prvo stavi na ringu da dobije šmek prirodni, kad brašno gori prirodno arome dobija. Pa onda idu u rernu da peče. A ne, sad moramo ono natrium glutaminat. Jer neko rekao da ovo zabranjeno. Da je zabranjena svinjska mast, koji ima enzim lipazu, koji je genijalna. Ili loj. Muslimani koriste loj, da ne bude ja navijam samo za svinjsku mast. Ma molim, to su genijalni. Mi imamo izuzetne resore koje ne eksploatišemo. I zato kažem, i zato su izmišljeni proizvodi za tržište. To su velike sile odradili. I kod njih je dokazano pre 30 godina šta su napravili. I kod nas je ušlo sada meso. Vi od kilogram slanja dobijete 1,2 kg dimljeno. Mora da je vakumirat. Tako, meso mora u kesi da bude, ne može pljeskati, ima da napravi pljeskavicu i ćevap. Ali zakon dozvolio. I dajmo, ne samo rošti meso, one kako i tako može visoko kvalitetno da bude. Rani su lekari kad smo mi bili klinci. Dete malo krvo, ćevapčiće sa skara da je. Luka i meso. Skara, gvožđe, kakav prohron? Prohron ima nikla, ali je svetska zajednica uvela prohron. HACCP sistem, je li tako? To su sistemi. Mi te tradicionalne, zašto glinene posude ne favorizujemo? Glinene posude, je li tako, ispod sača, kažemo, pa da, što? Dobro, ima u nekim restoranima. Ma da, ali mi možemo to u kući praviti i imati proizvođače male koji će vas i mene opskrbiti celu zgradu. I donosi vam danas jelo, kao u Grčkoj kad smo bili, sećate se, podnesete da vam pripreme i tako dalje. To takav oblik treba da zaživi ako mi već, ako prvo nemamo vremena, drugo nama se neće isplatiti da spremamo obrok za porodicu jednu, nego za 50 porodica. I danas dobijete kiso kupus. Preko sutra pasulj, bez mesa. Sutra dan boraniju. Žutu boraniju, dinstanu, zapečenu sa jajima, kao gravčana tavča. To lepo jelo, milina. I integralni hleba dobijate. E, ono neće biti 7,50, mora da bude 100 dinara, 120 kilogram mislim da bude, na kilo. Ali on mora da ima vlagu u sebi, on se neće nedelju dana obuđati. Ali mi ovaj hleb uzimo sunđer, pa šta ćete? Tržište je takvo, pekarska industrija je takva. Utrka za niskom cenom. A to su opet medijski, se radi. I očigledno, medijski najjači sad, ko ima medij, ima sve, ima proizvodnju, ima prodaju. I zato je marketing jači od bilo koje proizvodnje. I čim je to? Onda znači, dajmo da razmišljamo malo o zdravijem pristupu, filozofiji načina življenja kroz elemente pripreme hrane. Ja bih tako nazvao, ne samo pripreme hrane. I odgovarajuće zašto da mlade bračne parove možemo edukovati kako i vi. Možemo Zoomom, sad možemo elektronski raditi, kuhinja, priprema, to možemo odraditi. Zašto? Ceo sve to, ma ima to, drugi su radili. Ma Turci rade, Turkinja ima 2 miliona pratioca. Kako se sprema jelo to, pita, sve ima. Mi možemo samo i da kopiramo, kao što smo navikli da kopiramo vekovima, godinama. Ali kod nas nije dozvoljena neka sirovina. Kako bi ja ne mogu da kupim se? A ne, mora. A u drugoj zemlji mogu kupiti tu sirovinu. E, to je to što neko vlada globalnim tržištima. Zato mala tržišta ne mogu tako da se kontroliš od ovih velikih sistema. I zato sam zagovornik tih srednjih, manjih, održivih tržišta, kako bih rekao, ili zero energije, apropo zero energije. Da jedno domaćinstvo pravi, ili je grupa domaćinstva pravi za 3 zgrade, mesečno po 10 obroka. Ne mora svaki dan. I da to bude dostavljeno, kao što imamo sada catering, takozvani, dostavu na kućnu adresu. Eto, možemo pomenuti i to. Zapravo, vi ste pomenuli tu taj korporativizam u neoliberalnom kapitalizmu, tu strahovladu velikih koji gaze male. Trenutno imamo jednu firmu, mislim, ovo, ona ne posluje kod nas, tako da mogu da je pomenem, ona je ćerka firma Amazona, Whole Foods. Oni proizvode organsku hranu i svako ko malo ima novca u Americi kupuje u Whole Foodsu zato što je to kao organsko, a ovo u supermarketima ništa ne valja. U principu, ja sam eto laik, bio sam i vamo i tamo,
Meni se čini da je to ista hrana, samo ova ima malo skuplje pakovanje. Ne bih rekao. Mislim da ipak moraju da imaju organska hrana. Ja sam danas na ovom predavanju rekao, to je za velike sisteme. Mi smo krenuli pre 10 godina. Tu je jaka administracija. Mi smo veoma mala površina zemlje. Pojedinačno, mislim, nije ukrupnjeno zemljište za organsku. Kako ćete vi proizvoditi hranu koja je prskan paradajz pored vas? Nekom neorganskom hemijom, glikosfatom i tako dalje, protiv trave i još neki insekticidi, pesticidi, dosta sam pisao o njima koji imaju arsena i tako dalje, mnogih toksičnih komponenti, koji imaju i karencu malo dužu, ne kraću. Pa vidite, mi stalno interpretiramo, mi zloupotrebljavamo ono što je svet propisao. To što je svet propisao mi mora da svedemo na naše uslove, a ne na njihove uslove visokog biznisa. On radi za 2 miliona. Vi treba da pravite za 10 porodica, doručak svakog. IT kompanije, njih su 10 malih firmi, za 100 obroka dnevno i ništa više. I da živite komodno, sva familija. Ali kako vide organski sertifikat, to je mnogo skupo, to se ne isplati. E tu država treba da vidi šta je to, i zato je dozvolila poljoprivredno gazdinstvo, hvala Bogu, genijalno, da imate seoski turizam, kompletno možete dimljeno meso da prodate, kajmak, sira, trave i tako dalje, mislim da još neke druge stvari mogu. To je genijalno, ta inventivnost ovog naroda mora da se favorizuje uporedo prateći savremene IT tehnologije, sektore, ne samo IT, hoću IT sektor proizvodnje tehnologija, ne samo uslužnu delatnost. Usluga je usluga, ali ovladavanje proizvodnjom je proizvodnje, ili reciklažom. Kaže, reciklažni centar, on skuplje i prodaje Nemcima. Pa to sabirni centar, to nije reciklaž. Reciklaž je ako mi tu pravimo neke proizvode. A mi zovemo, zamislite flaše, vi 2 litra skupljate u velikim kontejnerima. Umesto da to smanjimo zapreminu. Pa to 2 litra vazduha vi transportujete. Pa to se zagađuje, jel tako, velika kontaktna površina. Prvo zauzima. A neko je to uzeo da se to vidi, da vas vaspita. Iako je to pogubno po okolinu, jer plastična flaša, jel tako, ima veliku zapreminu, mikrobiologija je ogromna. Ali umjesto da mi tu flašu napravimo u malu pločicu sa 2 oklagije koje će biti nazubljene nečim, to što mogu naši majstori da odrade, da ne košta više od 10 eura visoka produktivnost, i mi ćemo plastičnu flašu koja je sklopljena. Idete, kad prođe u osnovnu školu, vi krenete u menjačnicu, ja krenem u samouslugu i tu odmah prodam. Dinar, pola dinar, koliko je toliko. A ne, tehnologija, vladanje, drugo ide ovo veli. Vidite kako oni rade. I on sada, pa kako te flaše ćemo raditi? A sad nećemo mi... A čak i čipsevi, to ima u poslednje vreme, prodaju kao... A naduvane kese. Ovoliko naduvane kese. Ne, vidite, azot, ranije, vidite, suština je sledeća. Išao se sa mononatrijum glutaminatom i sa vakumiranjem. Izvinite, mononatrijum glutaminat treba vidjeti da li ima ili ne, to da ne budem grešan. Neki proizvodjači namjerno izbjegavaju mononatrijum glutaminat. A dobro, ali imaju druge emulgatore koji... Tu su emulgatori, su tu dodaci. Bitno je jedno. Mi, ceo svet, previše koristi palminov ulje. Ono ne može da užegne. Vama i meni se ne isplati. Ja imam ribarnicu. Vi imate kafanu Karađorđevu šniclu. Jer morate da upržite ulju, je li tako? Pa kako će vama se ne isplati obično ulje da bude? Vi mora da napišete... Da je to sa suncokretovim uljem, a ne sa palminovim. Jer palminov uljima zasićene masne kiseline, pa ja uzmem kikiriki, uzmem zdravu hranu koja ima palminov ulje, pa uzmem različite slatkiše, margarin ima palminov ulje. Ima ga, piše na njemu. Pa čekajte, moja jetra to ne može da odradi. Pa ja imam kolesterol 3, pa čekajte ljudi, šta jede, pa ne, pa dajmo da uđemo malo u kinetiku. Mi se samo oduševljavamo, pa tako kao u magli pokušavamo, aplaudiram na upoznavanju kinetike. Koje ulje je zapravo dobro? Koje je najbolje ulje? Nema najboljeg. Neću ja da, zašto? Jer mi imamo suncokret naš. Jer suncokret je hladno ceđeno ulje 320 dinara, mislim da je. Jeste. To je dobro. Jer možete u to ulje da stavite beo luka malo? Malo, može. Može neka sušena paprika da se stavi? Jer može sušen celer da se stavi? Jer može neka šljiva da se stavi u soli tamo da budu? Pa čekajte ljudi, pa mi ćemo dobiti nutritivne komponente koje su kudi kamo zdravije od nekih inostranih uvoznih preparata. Zašto mi ne uvrstimo inventivnost? Mi šljive znamo pekmez i rakije i ništa više. I suva šljiva. Zašto šljivu ne usolimo?
i da svaki sos kad jedemo meso, ren i šljiva. Zašto ne napravimo kečap od šipurka i paradajza? Ako ima šipurak, bioflavonoide, vitamin C bitan, a ne u toj meri. Izuzetan. E, sad mi nešto sa strane došlo, to je glavni polifenol. Kako polifenol? Ko bere šišarke bora? Najčistiji, vlasina ima. Pinokone ekstrakt, imunofan lek se pravi za kancer. Ljudi moji, ba mi peturke vrganje imamo genijalan. Sad je rodio ove godine. Mi krenemo šitake majta. Ok, u redu. Ljudi moji, dobro je to što radimo, zato što imamo toliki nedostatak našeg pragmatičnog znanja da ne umemo da eksploatišemo sirovine našeg podneblja. I da menjamo, mi ćemo vama ovo, vi nama ovo, ok. Vi ćete nama šitake, mi ćemo vama sos od šljiva. Koji je fermentisan. Kao miso. Japan je odradio veoma lepo, pa ima solid stage fermentation, polučvrsno stanje fermentacija. Pa meso kad se suši i ono fermentiše. Pa možemo i sušeno meso, nedimljeno, na vlasini, gde nema mikrobiologije u toj meri koju ima ovde, gde je vetar stalno struji, ali ćemo meso salamuriti solju, pa isprati to, pa staviti jednu gazu sa puno začina naših belog luka, jel tako, majčine dušice, možda ćemo neki biber iskoristiti da zaštiti i strujenjem vazduha mi dobijemo pršuta i ona je 3000, nije 1200 dinara, slanina je već dimljena 1400. Zašto? Pa to možemo i gajiti organske, mi smo sad mangulice, pa mangulice. Okej. Ako mi uzgajamo zdravom hranom koju ćemo sami pripremati od otpadne hrane, kako je baka prala masnoće kad je pržila jaja i jelo i tako dalje? Kako je to? Ona to u vodu bacala u kanalizaciju. Ona je uzimala, neko kaže pepeo, da, pepeo pa stavi tamo gde je đubrište. Ona mekinje su brašno, ispere zejtin pa ostavi u pomije za svinje. Da se oni ukisele, da postanu jogurt, pa svinja da jede ovo. E, ajmo da vidimo na analizi. Lipazu, odnos masnih kiselina u svinjskoj masti, u mesu, dajmo da vidimo kakva je jetra, kakva je pankreas svinje i onda ćemo reći, naše meso ima te i te karakteristike. A sve aparate uređujemo za to. Zašto to ne radi? I onda kažemo, evo, to je svinja koja je gajna. Mi čuvamo piliće koncentratom i na kraju 20 dana pšenicom. Čekajte, to je prevara. Ali ona 4-5 kg, kako kipile 2 kg dovoljno. To je ono što tržište, marketing, pohlepa za novce, nažalost, to je svima nama. Ne samo pohlepa, nažalost, ma to su spojeni sudovi. To je guranje jedni i druge, morate. Ta visoka proizvodnja ide konkurencija. Vidite, mi samo u supermarketima imamo sniženje, mi idemo tamo gde je jeftinije, tako? I svi proizvodjači će pući jednog dana. Jer on veliko ulaganje mora da ovom ko prodaje njegovu robu, je li tako? A sa veoma niskom zaradom. I tako smo zatvorili sve farme. Stoke, je li tako? Uvoz strane. Vi imate, je li tako, zamrznuto meso, ističe rok, može da traje štoliko, mi kupimo to mesa, možemo praviti mesne proizvode i tako dalje. Imamo još jedan dodatak, prenosni keri u zakonu. Ja to stalno naglašam, ako vi imate šljive, ove džanarike naše, žute, i napravite sok od njih, i u njima stavite vinobran da se ne pokvare, i meni prodate taj sok sa vinobranom, a ja pravim sok od kajsije, njih koristim kajsije i dodatke, i deklarišem da ima i ti šljiva. Ja nisam dužan da stavim vinobran da ima. To je mangupska rabata. Ali to je određeno zakon, šta ćete? To sve radi. Keri, prenosnik u zakonu. Ali to su... I taj vinobran, to su sitne stvari. Naši su svi koristili vinobran i salicil. A mi aspirin koristimo 10 puta više nego salicil. Ali smo proglasili salicil opasni. Ali... Sa paradajzom, znate, svežim. I zato tu treba... Ali on je opasno. Ne treba ući malo detaljnije. Ne treba ad hoc. Mi stalno sve to koristi. I mi smo, prihvatujući svetske trendove, zapostavili iskustva prethodnih generacija. Iskustva, šta su oni radili, kako su... Nezavisno od toga što ova hrana nije u toj meri zdrava zbog zaprašivanja, zbog đubriva i tako dalje.
To je to što se tiče... Koliko je bitna, to je veoma meni lično, a i verujem mnogim drugim ljudima, interesantna tema, koliko je bitna psihosomatika u toj, u ishrani? Recimo, ne znam, kad ja odem kod babe na selo u Krajinu, u Dalmaciju, da tamo mi hrana se čini ukusnijim, sporije jedem, sve ovo ono, jer mi je lep ambijent i tako dalje. Koliko je to bitno? Atmosfera je veoma bitna. Najbitnija. Pazite, zato se sedalo za objed, ručak, cela porodica. Je tako? Skupi se cela porodica i onda se kreće s obedom, s ručkom, jednim obrokom. Možda je molitva bila kod nekih koji su praktikovali, je tako? Ali ta, pa najbitnija je psihosomatika. A kako se smokve jeli u Dalmaciji? Da. Ja i vi pojedemo po kilogram smokve. Ja mislim da bi mogli po kilogram da pojedemo, ako smo ovako malo umorni. Šta posle toga treba da pijemo? Lozu ili vodu? Lozu. Zašto? Baba mi je rekla, se tako valja. Tako sam ja rekao, kaže, mangupe, otko znaš, to sam pre 10 godina. Rekla je da tako se valja, verovatno, evo, ne znam zašto. Mi kad bi popili vodu, pošto smo pojeli mnogo, mi smo stvorili uslove za komine, za helijobakter pilot. I onda bi krenula fermentacija i mi bi imali gorušicu. Mi kažemo kiselina, nije kiselina. To je fermentacija. A kad kažemo loza ima pH 3 do 4. I vinjak ima pH 4, 600 kapića. I on pegla da želudac bude miran. E, drugi je nedostatak. Kad mi na slavlji pojedemo salati po 3-4 rakije. I onda je želudac miran, nema reakcije, nema gorušice. A zato pankreas, žučna kesa i jetra moraju da plate ceh. Zato što smo ogromnu količinu hrane uzeli, veštački održavali pH vrednost da ne bude fermentacije, ali ogromna količina hrane prolazi, jel tako? Digestivnim traktom, a enzimski nismo spremni da je preradimo. Pogotovo mi nemamo sumporne bakterije dovoljno. Zato sumpor je veoma bitan, zato su lukovice sve dobre i meso sumpora ima. I sumpor je veoma bitan i sulfatima mi čistimo jetru. Pazite, sumpor je bitan da cistein i metionin, dve aminokiseline sumporne esencijalne, su bitne da jetra očisti neke toksine iz organizma. Ali ako su u manjku ili u prevelikoj količini, oni mogu da naude zdravlje. Zato ne treba preterivati. Ali dobro je ovo za lozu, da, tako. Zašto su komovu rakiju koristili za lečenje, a ne... Za rumu. A ne lozu, kad su lečili decu, znate, komova rakija. Znate šta je komova rakija? Komovica. Kada mi otočimo vino, belo vino, tako, i onda sipamo vodu u to grožđe sa vodom, je li tako? I ono se ekstrakuje i dobijamo, mi zovimo to kominjak na jugu, to se pije negde do januara dok ne bude belo vino. E, pošto duži period ekstrakcije semena piknogenole sada radimo i kožica stvara malo više metil alkohola, a metanol je pozitivan rastvarač i komovica možda ima do 2% metil alkohola, a on je itekako dobar za ekstrakciju. Kad stavimo neku biljku ekstrakciju, kažemo ovo je u alkoholu travarica, mnogo dobra, znate, ili za lečenje ili za ispijanje u malim. I da li to isto marketing? Pa ja sam, ne, radio sam magistarski u zdravlju ekstrakcije divlje kestena. Radili smo etanol, etil alkohol, ja mislim da je sad 250 dinara, bio je, da, bio 100, pa je 250, tako dalje. Dobro, nema veze. I stavimo litar vode, dobijemo 2 litra. Za 250 dinara, ili tako? Ako stavimo aromu u dunje, dobijemo dunjevac. Ili krušku. I na to ide akciza, porezi, to je, mislim, jedna od priča. Ali, ako mi, kada ekstrahujemo neko lekovito bilje, hoću da uzmem kantarion, hajdačku travu, majčinu dušicu i neke druge, mi dodamo obavezno metil alkohol sa etanolom. U manjoj vrednosti, do 2%, je dozvoljena, ja mislim da je dozvoljena u domaćim rakijama, a viski ima 0,5% metanola. Od metanola boli glava kad mnogo popijemo. Metil alkohol, vid malo u promeni, tako dalje, to je nekada poznata zozovača u Nišu, rađena trovanje. U kojoj meri on otrovan? Pa kad bi se koristio više od 10%, veća količina se popije, malo je, on u malim količinama i tekako potrebno. Mi stvaramo metanol, fermentacijom povrća, kad jedemo kožu jabuke, kožicu, samo organizam naš može da stvori metil alkohol, metanol, on je 64 tačka isparenja.
a etil alkohol je 78, ali kad ih udružimo sa vodom, to je ternari sistem, to je već neka drugačija slika isparavanja. I zato je metanol je dobar rastvarač i on se koristi za ekstrakciju aktivnih komponenti, pazite. Ako hoćete veoma jaku, na primjer, hoćete medveđe grožđe, anđeliku, zatim hoću lincu da ekstrahujem kao lek za želudac, ja jaku koncentraciju napravim metil alkohol, ide 5 do 10% mase bilja u odnosu na zapreminu alkohola. Znači 100 grama samlevenog bilja, korena, stabla, semena u litar i dobijem koncentrat. Najčešće ide 5% da dobijemo travaricu. Odgovarajuću. Mm. I sad imamo mi Josip Pančić institut, sertifikovan tačno date, imamo i svetska, sve prinduse i tako dalje, odgovarajuće recepture za odgovarajuće namene, možemo praviti različite travarice. Mm. Ajde da popričamo malo i o tom kvalitetu, a posle ćemo i o tome koliko je zdravo, kad i kako piti alkohol. Ali prvo da popričamo o kvalitetu, meni se često dešava i svim ljudima jeli, koji imaju iz mojih krajeva, da prevrću očima kad neko priča o rakiji koja nije učljive, da je dobra. Recimo, popularna je rakija od jabuke i tako dalje, ali ljudi ne shvataju da voće s manjim procentom šećera ne može samo da krene da fermentira, treba mu... Da, jabuka je nežna, višnja je nežna, od višnje se pravi, one su neutralne rakije, nemaju šmeka uopšte, mislim, čiste su, bistre. Vidite, mi sa Dunjom, Dunjevač je interesantno. Eto Dunja, da, recimo. Dunja ima pektina i Dunja trebalo bi, u pravilu, najbolje da se skuva Dunja. Kuvana Dunja. Da, ili da se uzme enzimi pektinilaze. Ranije, kad je poreče Vuče bilo moćno, moji studenti već su penzioneri i oni, sad je privatizovano, tri firme su kupile, imali su taj problem sa Dunjevačom i onda su bili lukavi i onda su iz Bugarske kupovali sok. I onda pravili Dunjevaču, Dunja mora da fermentiše, moramo pektinilaze da ne bi dobili metanol previše, moramo razgraditi pektine i onda praviti odgovarajuću kvalitetnu Dunju. Naravno, šećer treba da ima briksa odgovarajući refraktometrom, to utvrđujemo. I Dunjevača može da se gaji, Leskovačka Dunja je jedno, ovaj Dunjac je onaj tuguljasti drugo. Imamo sve karakteristike, ispitane doktorate, magistarske radove, znači o njima ima sve, samo treba volja. Da li mi sušenu Dunju treba da damo, da dodamo u jabukovač? I da kažemo jabukovač sa sušenom Dunjom. Evo sad imamo, je li tako, krušku u Viljamovku, u Viljamovci rakiji, to je poreći Vuče radio ranije. I ta kruška požuti. A kako hoće... je stave u onu flašu? Ima tako, ne, flaša košta 480 dinara, on se za... Ima... Ne, stavi se, koliko sam ja vidio, stave na pupoljak, da će da izraste plod, stave flašu. A ne, ma ko će to da radi? Ma jo, to ima jedan grejač i to se spoji. 480 dinara je koštala flaša Hernandez, Kaparaćinu puć radi i od njih kupujemo staklenu ambalažu dosta, izuzetni su. I oni su radili Dunju, jer ona će da ona pocrni. E, koju tehnologiju dodamo da Dunja bude žuta? A da kruška bude zelena, kao krastačići u tegli. E, to je moć. Ušta da ih potapamo, da zadržim boju istu, da mi ona ne pobledi. Ima to tehnologija sad, ne bih osim tim detaljima. To je tajna. Ne, nije tajna. Da, tajne tehnologije treba ispitati, jedno je korišćeno, treba vidjeti zakonske mogućnosti šta je dozvoljeno u odnosu na ranije sisteme i to može da se uvrsti sa odgovarajućim narodom. A možemo li da imamo jare i pare, da rakija ne bude toliko, da ne bude otrovna, a da Dunja ne pobledi? To može da se odradi Dunja, ja kažem zašto da ne sušenu Dunju dodamo. Suva Dunja, doterat ćemo u redi, sušena Dunja će biti ekstra. Pa mi staranje viski se pravi, fiski bi pravio sad, možemo to da radimo. Od ječma, dimljenog ječma, tu se tačno tehnologija viski uprste. I on je elegantna proizvodnja, veoma lepa. Pored ostalog. Kako se buradi čuva viski? To je isto. To je burada, ali ja ako napravim čips od tog drveta, pa taj čips zagrejem odgovarajućim uslovima. Zašto je Miloš Obrenović izvozio dimljene šljive, ne sušene, dimljene sušene šljive? Nemam pojma. Pa dim, viski na bazi dima se radi. Aha. Saka je velika. E, sad je to samo mamac. Tehnologija postoji i možemo probati da napravimo viski. E sad ćemo pređemo na zdravlje. Od pivarske industrije, pazite, imaju treber. Taj treber za stočnu hranu treba da iskoristimo. A ove komine od šljiva treba i takođe za stočnu hranu iskoristimo. I to su ova domaćinstva udružena, ovo što sam govorio. Zajednice. Što mi stalno pričamo, ne umemo da krenemo. Ko će to proizvoditi 1000 svinja za odgovarajuće naselje tu u Beogradu? I
to dinjeno meso njima donosi. Ili sa mesarom tom i tom distribuira, klanicom tom i tom, veterinarom tim i tim. To sve mora da se odradi. Apropo alkohola, vidite, problem alkohola je sledeći. Vi mladi znate, idete sviše. Ako ja proizvedem rakiju za 700 dinara i prodam je državi, kolika je akciza, koliki je porez? Znači, ja moram jeftinu rakiju da napravim da bude jeftinu. Onda ću ja da koristim alkohol. Jel' tako? Moldavija, Bugarska, imaju naši proizvodjači alkohola, iz krompira, iz krompira, radi se alkoholu. Sad je krompir skup, a bio jeftin. Bio je 10 kg za euro pre 10 godina, a sad je blizu eura 80-100 dinara, jel' tako, krompir. A ljusku krompira gde bacamo? Svi uđu, e, pa neće tako. Mora da je prodam 30 dinara kilo za svinje, za gajanje. Jer ona ima oligoelemente. Mi to sve bacamo organski otpad, je tako? U istu kesu i đubra, i sad će Nemci i Austrijanci doći da mi đubre reša. Pa Bože, onda, s nama nešto nije u redu. To mora da se skupi i da se proda. Kome? Pa onaj koji mi je doterao mleko. On će to da skupi i da nosi kući. A mi ćemo naučiti kako će naučiti fermentaciju tu. Da li će da kuva, da li će da fermentiše? Ne mi, postoje institucije, ne ja, molim vas. Kad govorim mi, imamo mi potencijal na svim fakultetima, izuzetne ljude koji su prigušeni obavezama koje nameće država. Mora se tu raditi na rehabilitaciji školstva. Nismo mi glupi. Mi smo naterali mlade da rade administraciju, da štampaju radove. Šta će mlad čovjek čas da promeni? Šta je to? On fakultet završi za 4 godine, posle toga za godinu dana ima završi fakultet. Mislim, zbog sazrevanja, pazite, informacija, i se osvojit će tehnologije. Sada ja kažem, pa zašto da govorimo o tom internetu? Koliko je sada brže ovladati tehnologijom, znanjima, nego pre 30 godina? 100 puta brže. A što to ne pričamo mi? Nego pričamo šta će biti tamo ako padne bomba nuklearna. Biće se svima. Ili duboka država. Ma dajmo mi šta je Turčin napravio. Genijalni su svi. Industriju ekstra. Grci su trgovci. Sad je 5 puta skuplje struja, tako dalje. Šta je taj, imali smo tradiciju mnogih nacija, ali tako, koji su fantastično rade. Pa i ta Nemačka imala disciplinu, Francuska je imala umetnost. Italijani su slični nama, ali imaju izuzetnu privredu, su imali Italija. Dajmo da vidimo šta je to što mi možemo raditi. Jer smo, ovo je bruka za ovu zemlju. U ovakvom informativnom sistemu dolaska do informacija neverovatno brzo, na svim nivoima, pa zar neko nas getoinizira i pravi da to što je na YouTube-u neka žena iz Turske pokazala kako se pravi bosanska pita ili boza na njihov način, pa zar je to pogano? To je nao. Dajmo to da uvrstimo, da pravimo. Vi imate nevrovatno inventivne ljude koji su došli na inostranstva jer su videli šta svet radi. I počeli su ti ljudi da prave etnosela i ići ćemo tamo da ih posećimo, da trošimo novac, da njih kupujemo. I tu je taj kapital. Ako ne možemo da putujemo na stranu i tako da. Moramo bazene dobre praviti sa solju. Vlasinsko jezero nema bazen, ledena voda. Mora da ima 100 bazena. Moramo vodu iz hotela kvalitetnije pročistiti i vraćati. Svi hotel, to jednostavno može da se radi, veoma brzo. Otpadne vode. Kao što vodu od pranja automobila, znate, reciklaža, da bi prao motor. Imamo u Leskovcu jednu firmu gde mogu motor platiti, ali on je rešio sve, prečišćavanje i masnoće, ali tako. Iz vode i onda idu u kanalizaciju. Znači mi iz firmi profesionalnih i tih uslužnih delatnosti moramo vodu svesti na sanitarnu otpadnu vodu, na kvalitet one vode koje mi ispustamo iz grada i onda ide na prečišćavanje u kolektore. I zato svaka firma mora da ima sistem prečišćavanja voda. Ona koja proizvodi otrove, to može da bude boja iz mesne industrije, boja od šargarepe, odnosno od cvekle ili od višnje, je li tako? Od mesa, boja, mleko je izuzetno zagađuje, to je BPK-5, tekstilna industrija dosta zagađuje. Metaloprerađivačka industrija zagađuje. Industrija drveta, FOPA, a mi nemamo sad industriju, mi uvozimo. Pa sad karton na svaki mesec dana nova cena kartona, ambalaža. Pa daj o tome da pričamo. Pa to govori šta svet radi. To je uzrok ove megalomanije, da se mi ovamo zabavljamo, a ispod žita raste cena, a plata ista. Dajmo da poboljšamo. I to sve plate ista, ali manje vredi. Pa, to se kaže. Kupovna moć je slaba,
nacija je inventivna, to je problem. Koliko je, i kad, pričat ćemo i o ovome malo kasnije, koliko je zdravo i kad nije pogubno piti alkohol? Kaže, ja sam dugo razmišljajući o tome, mi praktikujemo te rakice da popijemo i to nije loše. Ujutru? Ujutru kaže se da dezinfikuje i to. Međutim, kada radimo na uravnoteženju organizma, na tom nekom, hajde da kažemo, ja sam ga nazvao intenzivni program detoksikacije i oporavka. Cilj je ne zmetlom počistiti, nego pokušati da oporavimo to što nije radilo u tankom crevu ako nije usvojalo hrom koji je bitan za pankreas ili koži ili neku drugu komponentu hrane, aminokiseline. I onda, vidite, tu idemo na sistem kinetike praćenja procesa u organizmu. Kako hranu koju žvaćemo, kojom brzinom hrana putuje kroz organizam. Da li treba spavati posle obroka ili ne, što najčešće radim, što je pogubno. Razumete? I mislim da to kroz tu prizmu treba sagledavati procese i još nešto je veoma bitno. Da li nositi vazduh sa halapljivom hranom, koja ometa, jel tako, sistem prerade hrane, nadimanje dijafragma se podigne, smeta srcu. Ako mi prvo mehanički poremetimo, a zatim fiziološki, mikrobiološki, mi imamo dvostruko negativno dejstvo na sistem prerade hrane i naravno da će se to vratiti nekom novom dijagnozom koja će biti posle nekog vremenskog intervala. Mislim da tu, što se tiče ovog kinetike, po meni je kinetika prolaska hrane bitnija od vrste hrane koju jedemo ponekad. Ako jedemo halapljivo, ako jedemo stalno pomalo, onda ventil stalno curi. To znači da nema zanavljanja digestivnog trakta posle obroka. Posle prerade, posle obroka, treba napraviti pauzu, izvesni period vremena. Ne treba stalno glickati. Ili pak nema vremena da jedem obrok, stalno glickam pomalo. Imunološki sistem mora da strada vremenski jer je on stalno u nekom angažovanju bez odmora. To je što se tiče tog dela, mislim, da li još neke detalje, slobodno. Zašto nije zdravo spavati posle obroka? Vidite, koža je kondenzator, jel tako? Znamo šta je kondenzator. Za vreme spavanja sva krv treba da bude u podkožno tkivo, zato smo topli. Za vreme, pogotovo u dečica, tako, oni nemaju termoregulacioni sistem. I zamislite sad vi, mi smo se najeli i legli da spavamo. Hrana treba, leva i desna hemisfera mozga treba da rade, deponuju. I tačno se zna šta krv radi, šta organizam radi za vreme duboke faze sna. Manje je bitna REM faza sanja. I bitno 4 sata. Ako u 5. satu ustanemo, mi smo prebijeni, ako u 4. mi smo orni. Zavisi u kojoj fazi duboko sna. Tu je Poljak napisao divnu knjigu, mislim da je i prevedena na naš jezik. Pred 15. godina sam imao prilike da na engleskom je isto da je doje proučim. Znači, spavanje sa hranom u želucu onemogućava krvi da ono obavi svoje fiziološke funkcije sna. Jer treba da radimo tako da varimo hranu. I mi ustajemo prebijeni posle takvog sna, spavanja, punog stomaka. Najčešće ustajemo mamurni, nervozni. Znači, san nije izvršio svoju fiziološku ulogu, a to je odmor organizma na ćelijskom nivou, jer krv nije mogla da ide tamo gde treba da ide, da se prazne unutrašnji organi i da se površina kože obnavlja, jer na površini kože sazreva imunološki sistem koji nastaje u crevnoj flori. Deca se rađaju u crevnoj flori, a doktoriraju na koži, završavaju fakultete, škole, da se popularizuje. A ovim putem, spavanjem, posle, pogotovo obimnog obroka, mi narušavamo te i posle izvesnog dužeg perioda. Zato osobe koje imaju noćni rad, jel tako, ili vi mladi, do 3 do 4 se šetate noću, ujutru, mislim, to je već jutro, i kad dođete vi se najedete i legnete da spavate. I ja zato kažem, pa uzmite 2-3 zaloga da možda se uspavate, pa ujutru se najedete kad ustanete.
ili za vreme Ramazana imam dosta muslimana koji imaju, moram u tada u okviru sistema koga radim da proučim kinetiku kad će jesti, kad će spavati, to je isto nezgodno. Da on treba noć jede, znate, ceo dan jede i tako da. I moramo kinetiku i za te uslove stvoriti da bi u tim uslovima njihovog Ramazana mogli kvalitetnije da obave čišćenje organizma. Jel sme da se pije uz jelo nešto? Da kažem, mi prvo volimo obiman obrok. Mi jedemo salate, pa čorbi supe, pa granulo jelo, pa nešto da zasladimo i na kraju kafa. I dobro je došlo, daj jednu jabuku da pojedem da mi bude bolje. Šta to znači? Ogromnom zapreminom hrane. Želudac je 2 decija. Šta je ovo? 2 decija. 2,5. Ona raste na 2 litra. 10 puta više. Pa mi imamo nadimanje, je li tako, bešike, prostate preko debelog creva. Žene imaju genitalije, tu one više imaju taj problem. Imamo dijafragmu. I mene interesuje kako mehanika crevne flore utiče na reologiju krvi, venske krvi u debelom crevu. Ima naučnik rad o tome. Ma neće moći da radi. Imaće zatvor, obstipaciju, hladne noge, devijaciju i tako dalje. I zato mi savjetujem da što manju količinu hrane u jednom obroku nije loše pojesti salatu. Ali mi volimo ljute papričice sa sirćetom. A esenciju smo previše uneli, jel tako? Nije loše domaće sirće, jabukovo i vinsko sirće dobro, u manjoj količini. Uzeti salatu, posle salate uzeti jedno jelo i nema više. Ne treba previše topla jela uzimati. Jer organizam dobije informaciju da je stvorio toplotu, je li tako? I onda nema potrebe da stvara toplotu. I mi smo zahlađeni. Stalno volimo toplo da podgrijemo vrelo. Umerena temperatura, zašto da ne? Sobna, tako zvona. Pa dobro, ipak je umerena, to znači blago zagrejana na temperaturi tela. Nije problem to, 39, 40, 30, ta temperatura. Mi volimo čorbice i supice tople, kad smo zahladnjeni, velika je stvar to. Apropo, te toplote kune, sad mi pala ideja i dao sam studentima jedan ispitni zadatak. Zamite, ja i vi smo sportisti. I vrhunski sport, 6 sati tenisa, tako. Ovi mi govore, mora da jedem nešto, idem. Čoković jede, tako, uglavnom, biljnu hranu. I za 6 sati, njemu je psiha bitnija od fizike. A fiziku održava, zahvaljujući psih. I on je napravio jedinstvo, primjer. Zašto to govorim? Kada mi konzumiramo odgovarajuću vrstu proteinske hrane, pazite, velike, ona opterećuje, stvara toksine u crevima, koji ometaju rad krvi i onemogućavaju kondiciju na duži vremenski period. I zato je ta lakša hrana, ovo ste mi malo pre pomenuli šećer, da je tačno, ja sam trčao maraton, pa glukozu moram da uzem, jer popiću 4-5 litra vode, ometaće mi, ja pojedem čokoladu, kilogram čokolade imam ovako da pojedem, ali ometaće mi, jer ima ove dodatke, bolje šećer da uzem, ili rastvor. Odgovarajući vrsta šećera, zato mi fermentacijom skroba, belog brašna iz skroba, pravimo proste šećere koji vremenski tajmer imaju kroz crevnu floru da ne dolaze odmah do mozga, nego da omogućavaju crevnoj flori da se razmnožava. Zato koristimo polifenole iz crnog vina uz obrok, da oni prolaze tanko crevo, onemogućavaju da se višak gvožđa apsorbuje, a sad više umiramo od viška nego od manjka gvožđa. Opasno je višak, teško ga izlučiti, jede ta etilen tetrasirćetna kiselina se medicinski koristi, ali nije dala rezultata. I ljudi umiru jer se gvožđe deponuje u organizmu kao nepotrebno, kao nefunkcionalno neorgansko gvožđe. I ti polifenoli i crvenog vina dolazu debelo crevo gde imaju odgovarajuću ulogu. To radi beta-glukan, to radi celuloza, žitarica, povrtarski kultura, odgovarajuće vrste voća, pečene jabuke, kruške, ako se pripremi na odgovarajući način. I onda ćemo imati i zdravu ishranu. I uspešni u svom poslu. Ali nema preterivanja. Ako koristimo dehidriranu hranu, koristimo preslano, koristimo grickalice, koristimo previše luka, traži odgovarajuća vrsta hrane, traži odgovarajuću vrstu vode. I mi se nalijevamo bez potrebe vodu. Višak vode ometa. Zato nije loše.
kad oporavimo organizam, da pokušamo sa čašicom pola čaše crnog vina koje je poreklom od grožđa. Moram tako da budem eksplicit. Sad ko je to, ne znam, ali da od grožđa bude, ne od boje i od alkohola. Jer ako je 200 litara, 200 dinara flaša staklena, to mi ne znam da li koliko... Pa i nobelo, da. Ne, nije bitno, ja govorim da je bolje od grožđa, sad nije bitno. Kaže, ne treba vode, dodaj paja. Da, da, da. I hoću da kažem, špriceri ubijaju, mi smo navikli špriceri, ja ne bih, ja bih savjetao da se smanje špriceri. Špriceri ubijaju zato što je velika količina razređenog alkohola koja vara. Ogromna količina, zapremina crevne flore, pritiska prostatu debelo crevo godinama. Još ako smo vozač za sledeći posao, onda ćemo pre imati problema i sa kalcifikacijom, sa nekim problemima, bubrege, arterioskleroze i tako dalje. I ja sam zagovornik, treba imati manju zapreminu hrane u jednom obroku u nekom vremenskom intervalu kada ne doteramo organizam do nekog statusa rehabilitacije sopstvene, a posle ćemo opet ići po svome, pa kad osetimo, opet se vratiti tako ciklično, vršiti sopstvenu rehabilitaciju organizma u ravnoteženje. Kada to ne rešavamo, onda imamo neke druge metode kojima pomažemo organizam elementima čišćenja, balansirane ishrane, energizacija, veoma bitno, to je potapanje u odgovarajuće rastvore, gde preko kože omogućavam komunikaciju sa tim rastvorom, sa tim, da kažem, emulzijama, malo pre se emulgatore pomenuli, kraljica se potapala u mleko, znači mora da napravim neko mleko koje će omogućiti koži da komunicira, da izbaci toksine iz limfnog sistema i eventualno da ubaci oligoelemente, minerale, koji nedostaju, a mi često puta ispijamo. A mi možemo previše uneti magnezijum i poremetiti rad nadbrzne žlezde. I adrenalin može tada da bude u višku ili u manjku. Ako ga uzimamo oralno. Ako uzimamo preko kože, kože uzima tačno koliko treba. Ali morska voda ne može da mi dozvoli toliko, jer nema emulzije. Zato su banje rađene. I sve civilizacije imale odgovarajuće. I zato plediram na tursku saunu. Sa vodenom parom na 35. Ne ove na 90 stepeni, su ubitačne. Zato što smo puni toksina. I to grijanje na 90 stepeni, to je veliki termički šok za organizam. Zašto da ne? Ako je, ali nemojmo sportisti i suviše troše kiseonika. Ja imam probleme sa respiratornim sistemom. Džogirao sam nefunkcionalno u mladosti. To je ludost. I ako ja previše utrošim kiseonik, pa ja ću biti opterećen. To je moj organ koji je previše opterećen. Ako sam ja mlad, zdrav, sportista, 100 puta više troši kiseonika od običnog. Ili trčim po 40 km, to je već. Pa lepo je, mi kažemo, ta umerenost koja prati odgovarajući ravnotežni status organizma. Ne mogu ja voziti automobil da budem umerena i spuštene gume. Ili nema volan. Ne, daj da napumpam, da doteram organizam, da on može umerenim zahvatima, manjom količinom hrane, odgovarajućim snom, odmorom, sebe održavati u visokom statusu, a ne da ja sa nedostacima sad ću voći i povrće, meni dobro posle jao kandida, gasovi na dimanje od voći i povrće. Pa čekajte ljudi, vi niste ili sveže voće jede, sokove miksirane. Ne, moram da vidim šta će, kakav je vaš status organizma, da bi shodno tome mogo da uvrstim povremeno miksirane sokove, odgovor, ja pečene jabuke, kažem, jedite, kruške pečene, a zimi uzmite sa pečenom jabukom, nije naš, ali ananas, bromelina ima i ima enzima koji pegla malo taj višak proteina, nije loš da se uzme. Jedan ananas nedeljno sa pečenim jabukama, permanentno, orah je da imate na stolu, jedite, pečenje sa orahom. Zašto re nemamo? Kvalitetan. Ren hitno treba uzgajati. Ali da bude ren, da ne bude iz njega izvučeno za farmaceutiku i kada ja probam da to nije ren. I da ima puno aditiva u sebi i vidim na deklaraciji šta ima. Ne znam čije. Znači, ren... Ren je genijalan. A i ukusan. Ren je neprevaziđen. Enzimi rena. Evo receptura za ren. Ren se, ješte 700 do 1000 dinara, mislim, na kilogram, on se, onim nožićem za krastavce se oljušti i onda se može izrendisati i sa mlekom da se izmiksira. Obično mleko, pasterizovano, izmiksira, doda so i završena priča. Enzimi rena rade sa mlekom i stvaraju mlečnu kiselinu koja je konzervans. I to nije sirće. E sad za post, mi uglavnom rene jedemo s mesom. Ali treba jesti u postnoj hrani, ren sa svim. Mi ne jedemo boba. Pihti je boba, ali tako?
Pa to je genijalno. Mi samo za slavu, pa za slavu. Pa čekajte, to treba jedare nedeljno da jedemo. Pa ko uzgaja bob? Pa kako? Pa ne, dajmo i bob, ljušten bob da kupimo zamrznutu u prodavnici. Mi na pijaci kupujemo u Nišu. Seoska prodavnica. Ko meni može da zabrane da kupim bob? Kakvu tu certifikat i kakva organska proizvodnja? Razumete me? I pihtije boba, sada imamo štapne miksere, žene ne moraju da se muče to. Milina, bob, pihtije, pa još. Pomenuo sam malo pre, ispustio sam. Brašno, mononatrium glutaminat. Kada ja brašno zagrejem u ulju, ja vršim transformaciju skroba u šećere, u dekstrine, i on stvara šmek. I ljutu papriku dodam ja, prirodnu aromatizaciju dodam i dodam jelu za pršku. Pa to ima li zdravi od toga? Prirodno. A ne, mora natrijum glutamina da mu staviš, da ima šmek, da više troši. E, to je biznis. I mi smo tim procesima manipulacije medijske još pre 50 godina ovladali. I to je normalno, oni rade... Evo Karapandža, uz kašiku vegeta. Tako je, zašto da ne? Karapandža je genija, mislim, oduševljava me. Yes. Ma genija, mislim, ja sam. Ima genijalni kuvar. Svetski, sad je lako vama, molim vas, imamo na YouTube, a šta hoću mogu dobiti. Prvo vidim na YouTube, pa gledam patente, pa vidim naučne radove, pa vidim aktivne komponente, vidim proizvodjaču, ma možemo da radimo. Mislim, i restorani mogu, naravno, platežna moć treba ovladati povećanjem platežne moći stanovništva dopunskim radom. Mora, to je prvo, da bi mogao da troši. Kako, ako nema para džaba, pričamo. A ovde dolazimo malo u sukob, jer ako smo rekli da je psihosomatika najbitnija, ako je meni baš izrazito merak da uz ručak popijem čašu nečega, jer na taj način se oslobađam, za vreme ručka se oslobađam od stresa, da li A da, rakija da, zašto? Da, tako je. Rakija malo spusti mentalni sklop. Zato je rakija dobra pre obroka da se uzme. Odnosno sa salatom. Ne, nisam mislio ovde konkretno na rakiju, ali recimo i to, da uradim nešto nezdravo telesno da bi psihički mi bilo bolje. Tako je, alkohol je nevjerovatno dobar. Ja zato plediram crno vino i dugo sam pio crno vino. Evo, leto sam pio bozu koju radim od ovog domaćeg kvasa sa pivom. I sad mi je ideja da pivarskoj industriji ponudimo to rešenje. Pola boza, pola pivo. Da se meša, ali sad je pitanje stabilnosti da tim ovladamo i da pustimo pivo sa 2,5% alkohola, da ima probiotske bakterije i da ima odgovarajuće kvase koji ima pivo. I genijalno. Samo da vidimo da li možemo ga na 6 meseci održati na temperaturi okoline. To je to. Ali boza je probiotski najkvalitetniji napitak koji je nastao u Persiji 1600 i neke godine od prosa. Zbog prosu je nazad boza. Naravno da je Otomanska imperija turska pravila, jer kad su rađene i možda, da li, ako su rađene piramide, ako su ljudi to radili i tako dalje, oni su koristili pivo i napijali se pivo, ipak ima 4, 5, 7% alkohola. A no, ne može pivo onda napravi bozu, boza nema alkohola. A boza je mlečno-kiselinske bakterije, nije to ovaj pekarski ili pivski kvasac koji pravi alkohol. Ne, hoću da ima mlečnu, propionsku, sirćetnu, buternu i ostale kiseline, pogotovo hoću buternu kiselinu, jer je imunomodulator crvene flore i zato je kajmak zdrav, ako je od domaćeg proizvođača dobro kvalitetno odrađen. I od kajmaka možemo i kozmetiku praviti, i lekove, i hranu genijalnu od kajmaka. Kažete mi za kraj, spavanje. Imamo mnogo problema, svi ljudi koji rade nekad moraju da rade noću, pa ne rade noć, pa se poremeti, zameni dan za noć, pa se vrati nazad, pa sve ovo ono. Koliko je spavanje bitno za zdravlje i šta raditi da se to poboljša? Trećina života. Spavanje je trećina života. Mi u spavajućoj sobi ništa ne znamo. Mi toliko pričamo o svemu. Hoću spavaćoj sobi. Krevetu, dušeku, poziciji kreveta, slamarici, jastuku, ventilaciji prostorije. Posvetiti pažnje, ljudi moji. Mi o tome ne vodimo račun uopšte. Spavamo na levu, na desnu. Mi, muškarci, spavamo na leđa, hrčamo noću. To je najčešće spavanje na leđa. Ja savjetujem da se mali jastučić stavi između nogu na kolena kad spavamo na bok. Da bude udaljen. Da ne sklapamo kolena na kolena, da bude malo udaljeno izbog pozicije kičmenog stuba i karlice.
da ne bude da moramo da operišemo karnicu i tako dalje, znate, to su sad savremene metode, materijali koji se koriste i tako dalje. Znači, spavanju treba posvetiti pažnju, zato sam ja uveo potapanje u kadu. Kada organizam zagrije, onda spavamo, ili kad mu stavim na vrat toplo, on se uspava i jako je umoran. I mrzi ga da ide u krevet da spava, jer gleda televizor. Znači, mi možemo ići metodama, prelaznim metodama ulaska u san. To znači zagrevanje vrata. I termoglinom jedna zagreva se, stavimo na vrat i nama se prispavi jako smo nervozni. Ali san je bitna, najbitnija kategorija. Ali ne bi bilo loše da 2-3 sata prođe od laganije hrane kad legnemo da spavamo. Ako se najedemo i legnemo da spavamo, imat ćemo problema u dužem vremenskom intervalu. Druga je stvar kad je organizam premoren, pa tu je red veličina je toliko isprepletan da je san bitniji od hrane. Jer radi, sistem radi po sistemu, organizam radi po sistemu prioriteta i žlezdani i hormonski pre svega. I zato snu treba, san treba izlučiti. Spavaću sebu treba izlučiti. Mhm. Znači. Kad ste pomenuli spavaću sobu, zaboravio sam da vas pitam o afrodizijacima što se sad tiče hrane. Sad sam već, hvala, evo sad u Novom Sadu, 22. ima skup o mineralima i tu su ovi što prodaju hemije, hemijske proizvode, imaću rad o titan dioksidu. I titan dioksid se kritikuje kao farmaceutski preparat za brnjenje, a afrodizijak je titan gel. Mhm. Znači, mi muškarci, mojim, da kažem, tim poznim godinama, hoćemo da budemo potentni, ok? Mi damo za ubrzivanje. Cink oduzima bakar i ja jačam potenciju, slabim srce. To da bude jasno svima. Šta je bitnije? Zdrava krv, kakva veze ima? Potencija, zdrava krv, inspiracija, to je normalno. Kako kome? Hoćete nešto, nije problem, sve se da, ali imate posledicu. Zašto? Zato što radim analizu vlasi kose i cink i bakar su najbitniji odnos u organizmu minerala. Bakar. Višak cinka povlači bakar. Višak cinka hoće i kalcijum iz kosti da povuče. I to se dešava. Ako neko previše cink uzima u dužem vremenskom intervalu, čak i ako vitamin D 4000 jedinica više koristi od 6 meseci, može da kalcijum iz kostiju i na analizi vlasi kose, na analizi krvi kasnije vidimo više kalcijuma. Znači, osteoporoza progresivna, a mogućnost kalcifikacije sudova velika. Trnu mi ruke i tako dalje. Kalcijum je veoma bitan, 2% ga ima zbog mišića, ali kad je pretoran, onda mišići dobiju na grču i tako dalje. Tako da, što se tiče toga, to je najveći biznis. Pa moj divni prijatelj, pokojni profesor u Nišu, on mi je u šali, bio je izuzetan čovjek, šaljivđija, meni kaže, po nadimku me nazove, kaže, ma oni pokušali prave rek za srce. Kad su vidjeli da se diže ona stvar, ma daj ovde novac, pustiti ovo, daj da pravimo... Da, za bajer, za nepar... Viagru. Pa znate šta, mi, azot monoksid je veoma bitan. Zato ja kažem, prazi ruke, dobar. To je Pfizer, je li tako? Viagra? Ne znam, o tome manje je bitno ko je proizvodjač. Okay, da. Suština je sledeća. Naši stari ljudi su, to je ima, evo, napropo, dobar šalavic. Deda i baba su bili zatrpani snegom. Evo vam afrodizijak, sad ćete vidjeti. Duži vremenski period. I spasilačka ekipa dolazi i spašava bagerima sneg. I deda izlazi i baka iz svoje kuće. Nisu mogli da izlaze. Pitaju, deko, imate nešto da izjavite? Imam, kaže. Opsuje on, ko mi pomene, onu žensku stvar. Dimljeno meso i crveno vino. Opet ga opsuje. Znači, to je šala i Vuk je pravio, jeste vulgarna, mi moramo kroz elemente šale približiti se ljudima da ih oslobodimo straha. Da bi ih oslobodili kad vidi frižer šta će spremiti. A ne da ga stalno na uzicu vodimo. E, problem je što vodimo na uzicu, medijski to se već postiglo. To je ispiranje mozgova. Od pamti veka, ne sad, samo je sad mediji su toliko narasli da možemo veoma lepo manipulisati informacijama. Suština je u tome. Zato mi kažemo, problem je i kod žena veliki problem. Žene imaju duži urinarni trakt, stalno infekcije, hladne noge, to mora da se rešava. Moraju da mokre, čim i se mokre, ne mogu da se zadržavaju jer se tada progresivno logaritamski razmnožavaju patogeni mikroorganizmi. Imam divne prijatelje, iskusne urologa
koji su klinički urolozi, s njima sam razmenjivao dosta mišljenja sa nekim profesorima kardiovaskularne hirurgije, koga sam pomenuo malo pre, i tada izuzetnim hirurzima, kliničarima, ne profesorima univerziteta, s kim razmenjuje mišljenja, mene interesuje kako je debelo crevo. Pazite, najjači venski sistem je debelo crevo, ne vene koje mi gledamo. Svi koji loše dišu, iz bilo kog razloga imaju problem sa venskim sistemom. I sada, apropo, ovo je interesantan podatak. Mi svi infuziju dobijemo u vene, je li tako? To je prljava krv, je li tako, venska, povratna krv, kanalizacija. Sada sve radi da u arterijskoj krvi ubacuje iskreno. Opasna je ona, nadpritisna zona, opasna, ali se nauka toliko daleko otišla da se radi na tome. Da u arterijskoj krvi infuzijone rasture, sad se koriste lipozomalni preparati i tako dalje, ne samo za ove najteže oboljenje, autoimunološko oboljenja, mi imamo psorijazu, vitiligo, lupus, nevjerovatno opasne. Mislim, autoimunološka, nerešive, koje mogu sistemom čišćenja da se ublaže. Ili multiple sklerozu, koja je vezino tkivo, znate. Imamo decu sa autizmom, teške metale možda imaju, odakle, pa to je, mi sumnjamo na sve. Ali treba rešavati probleme, jer organizam često puta nije sposoban da izluči elemente koje trenutno nadiru u višku. Nečiji organizam je sposoban da ih privremeno deponuje i iscrpi. I zato moramo uvesti neke dopunske mehanizme čišćenja organizma, pre svega limfnog sistema. Evo, to je apropo afrodizijeka, ima za žene isto odgovarajuće bilje koje se koristi, jer i žene imaju svojih problema, pogotovo postmenstrualni sindrom, je li tako, višak estrogena i iscrpljuje kalcijum iz kostiju, osteoklasti i osteoblasti. To su razrađeni mehanizmi koji se koriste i koji mogu u laganoj formi da se prezentuju, samo da se objasni, da se relaksiraju ljudi da bi lakše pristupili sistemu resetovanje organizma, i tako da ga nazovem, kroz elemente ishrane i higijene tela. Gospodine Stojiljkoviću, hvala vam što ste bili gost u našoj emisiji. Hvala i vam, Mađare, na pozivu. Nadam se da smo odgovorili i nekim pitanjima. Bilo je tu i delimičnih odstupanja. Mislim da treba da budemo više inspirativni i pozitivni u ovim nastojanjima. Svakako ste to pokazali. Poštovani gledaoci, hvala vam što ste nas gledali. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.